Dobroveče. Hvala vam što ste tu i pete večeri zone novog optimizma. Večeras očekujemo da će biti u tom smislu malo relaksiranije, s obzirom na to smo prethodnih dana ozbiljne priče zaoštravali i želeli zapravo nekako svi zajedno da promišljamo ovde na gradskom trgu u Šapcu o temama kao što su rad, kao što su političko delovanje i organizovanje ili sloboda medija, dakle sve to što nas negde tišti. Pričali smo da, na početku naravno o karikaturama i posvetili to veče fantastičnim Petričiću i Koraksu. Evo večeras, ove poslednje večeri zone novog optimizma, mi tu i što je najvažnije, vi tu u velikom broju kao i svake večeri, to posebno stvarno treba da istaknem i da zahvalim publici u Šapcu. Mi ćemo da pričamo i posvetimo oveče promovisanju grada Šapca kao dobrog primera lokalne sredine koja postiče kulturno i umetničko stvaralaštvo. Ovaj grad se zaista izdvaja od ostalih. Ako ni po čemu drugom, onda po tome što lokalna samouprava izdvaja 7% godišnjeg budžeta u kulturu, što je 10 puta veći procenat nego u drugim mestima, na republičkom nivou da kako. Kao plod toga, ali i velikog angažovanja ljudi i sveta kulture u Šapcu, nastalo je nekoliko izvanrednih inicijativa koje će ovom prilikom biti predstavljene i naravno pojedinci i pojedinke. Prošle godine Milena, ili Milena Minjavogavac, postala je direktorka Šabačkog pozorišta, što je za posledicu imalo promenu u konceptu rada te ustanove i ono što je jako važno, uvođenje mladih u pozorište. Minja, dobrodošla. Hvala. Divno je imati te na sceni, ono, by my side. Dakle, Minja je jedna žena koja je samo po sebi institucija, za tebe je pozorište, neodvojivo od omladinskog aktivizma. Ti si to nama pokazali iz prethodnog rada, a i u ovih godinu dana. Dakle, koliko je važno uvesti njih, te mlade, u institucije koje su često zatvorene i rigine, kao što jesu gradska pozorišta? Moram da kažem na početku svima dobroveče i da mi je mnogo drago da vas gledam ovde peto veče i da sam vrlo nekako večeras nostalgična ili da imam utisak zatvaranja nekog kruga. Kada sam počela da radim u Šabačkom pozorištu, jedna od prvih stvari koja se događala u Šapcu bila je i prva zona novog optimizma. Nekako čini mi se da od te večeri od kojima tačno godinu dana, sutra će biti tačno godinu dana, čini mi se da smo tu počeli neki dijalog, ovaj grad i ja, i za mene je to veče bilo posebno važno jer smo tada na trgu ovako javno lansirali i otvorili poziv za omladinski klub Šabačkog pozorišta. Kada mi postavljaš pitanje koliko je važno uvesti mlade u institucije koje su rigidne, mislim da je to možda primarni zadatak institucija. Često, pozivajući se na nekakvu tradiciju, ne primećujemo kada nam institucije postanu same sebi svrha i kada nekako počnu da rade zbog sebe, mnogo se manje obraćaju potrebama građana. Čini mi se da su mladi vrlo osetljiva grupa u našem društvu, da mnogo odlazi iz zemlje, da mnogo odlazi iz manjih gradova i da je nekako primarna aktivistička stvar praviti sa njima neki život, neku kulturu, neko stvaralaštvo i neki razlog da tu ostanu. Meni je čak i u proteklih godinu dana ponekad zamerano kako profesionalno pozorište u velikoj meri postaje omladinski kulturni centar. Ako mi samo to zamerate, to je u redu. Dakle, mogu se zamerati neke gore stvari. Ali ono što je zapravo važno i što je negde bitno u našem konceptu Šabačkog pozorišta od ove godine, jeste to stavljanje fokusa na nekakvu odraslu mladu publiku i na izuzetno inovativne predstave za decu i mlade. Ako ste barem jednom u tokom prošle godine bili u Šabačkom pozorištu, videli ste gomilu tih mladih ljudi, predivnih naših prijatelji i saradnika koji sa nama rade, koji su vas sigurno pozdravili, dočekali i pomogli vam da nađete svoje mesto i tako dalje. Ali ono što je mnogo važnije jeste da su oni učestvovali u puno kompleksnim projektima. Pa ajde sada da iskoristimo i ovaj momenat, da nakon godinu dana od ono moje prve vesti za Šabac, kažemo još jednu javnu, koja je, jeli, ekskluzivna, prvi put govorimo o njoj, a to je da su ti fantastični mladi ljudi u saradnji sa fantastičnim glumcima iz ansambla Šabačkog pozorišta sa rediteljkom Irenom Ristić napravili predstavu Bela griva, koja će Šabačko pozorište prvi put u istoriju odvesti na Bitev. Bitev je festival u Beogradu. Bravo! Dakle, da podsjetim, jedan od četiri najveće i najstarije festivala u Evropi i zaista je ogromna čast i veoma je važno za ovu instituciju da ima, jeli,
takav neki moment u svojoj biografiji, posebno je li u pitanju program Bitev polifonije koji je naročito progresivan i tiče se dece i mladih, a tu ima i još jedna stvar, dolazi i Bitev kod nas. Upravo privučeni ovom pričom o gradu gde se stvarno nešto događa na tom planu kulture i o gradu gde je kultura u centru razvoja, dakle dolazi nam i delegacija Bitefa da vidi sve druge institucije i kako život ovde funkcioniše. U toku prethodnih godinu dana nekako to stvarno jeste postala neka priča koju ja vrlo rado delim sa prijateljima i kolegama i vrlo sam uzbuđena kako time što Bela Griva, naši glumci, Omladinski klub, svi zajedno idemo na Bitev, isto tako i činjenicom da jedan tako veliki festival dolazi u Šabac. Šabac, otvoreni grad. Minja, te prostorije Omladinskog kluba u pozorištu ove godine u odnosu na prošlu, u ovo vreme izgledaju potpuno drugačije. Unili ste duh, kreativnost, pršti od svega tog omladinskog duha. I koliko ste zaista i dalje otvoreni za sve te mlade ljude i ovde, da, oni svi su ovde bili večeras, ne samo večeras, već prethodnih dana, zdušno učestvovali u zoni novog optimizma, svaka čast svakom od njih i svakoj od njih. Pa ja moram da kažem da naš rad sa Omladinskim klubom, i oni to znaju, nikada nije bilo nešto zacrtano, nešto što ima jasan program i sad mi imamo cilj šta mi treba da radimo. Dakle, ideja je da smo mi tu zajedno i da kroz neke dogovore i stvari koje nam se možda spontano događaju, da se samo u njih uključujemo i sa nekim različitim idejama u njih uključujemo. Prostorije Omladinskog kluba zapravo su nastale kad su nam bile potrebne prostorije za žurku nakon premijere predstave Pretposlednja panda i tad nam se učinilo da je to zapravo jedan prostor u pozorištu koji stoji neiskorišćen, a mogao bi da bude iskorišćen za dobru svrhu. Sarađivali smo ove godine sa fantastičnom, najboljom u Srbiji, na svetu, najkreativnijom umetničkom grupom Kombinarti Šapca i devojke iz Kombinarta su autorke tog murala koji je taj Omladinski klub Šabačkog pozorišta učinio, ja volim da kažem, najfotogeničnijom prostorijom u institucijama kulture u Srbiji. A pitanje je bilo koliko smo zaista i dalje otvoreni, pa ja mislim potpuno. Jedan od vrlo važnih rezultata su da su nam Jelena i Aleksandar, ekipa iz Omladinskog kluba, dakle dvoje mladih ljudi upisalo je Fakultet dramskih umetnosti i to je stvarno za ozbiljan aplauz. Bravo. Tu nema nikakvog razloga, to su dakle uradili oni, to je njihov veliki uspeh, ali ja se osjećam vrlo ponosno kao ono neka tetka koja kao to sad ovi mladi ljudi kidaju i sigurna sam da ćemo u njima imati odlične kolege, profesionalci i saradnike. Još sam sigurna, zanimljivo je da su oni na produkciji, mislim da gradu veličine Šapca sa kulturnom produkcijom kolika postoje u Šapcu stvarno su neophodni školovani producenti. Mislim da je to onako neka kao prva stvar da ti mladi ljudi ovde mogu sad mnogo toga da urade. I naša otvorenost, dakle mislim da se nekako i tokom ove godine videlo, prošle godine neki od njih su se prijavili na tom konkursu i toj prvoj audiciji, ali su mnogi od njih dolazili kasnije i mislim da bit će naravno i audicije, ali mislim da mladi ljudi ili ako imate neke mlade ljude oko sebe koje volite i želite nešto da im preporučite, nikada nismo zatvoreni u smislu da neko dođe u pozorište, zainteresuje se i želi da sarađuje, druži se, uči, zezda se s nama, naravno da smo uvek tu. Evo za kraj. Da te pitam samo, malo si u onom prvom obraćanju pričala o tome šta ste sve postigli ove godine, pa možeš da dodaš još neki utisak o Šapcu za ovih godinu dana, ali da nam kažeš i neke planove za naredno. Kad smo kod toga šta smo sve postigli ove godine, mene je pred zonu novog optimizma zatekao jedan neverovatni utisak. Nakon godinu dana sa Omladinskim klubom, odjednom sam shvatila da možda govorimo sa najiskusnijim festivalskim timom u Srbiji. Jer smo stvarno mnogo toga izgurali zajedno, od revije za otvaranje sezone, preko Noći muzeja, do pozorišnog proleća koje je bilo hej, kakav zahvat, preko nekih raznih drugih malih događaja. Kada je u pitanju ono što je radilo Šabačko pozorište, mislim da smo uspeli da se nekako nametnemo sa nekoliko vrlo aktuelnih, vrlo dobrih produkcija. Nadam se da ćemo u sledećoj sezoni malo bolje igrati na njih kao na neke festivalske adute i slično. A ono što je naš prvi plan jeste predstava Ana Franko je u predsezoni, zatim predstava Šumadija koja će biti premijerno izvedena u oktobru. Trudit ćemo se da nastavimo sa tim ritmom više manjih predstava, dakle kako bismo imali veću mobilnost i više publike i stalno bili interesantni Šapcu. I naravno, trudit ćemo se da zadržimo na repertoaru, održimo živim sve one predstave koje
su zapravo najbolje od Šabačkog pozorišta i njegove ozbiljne dramske tradicije. Naravno, znate na koje naslove mislim. Mislim da je veliki uspeh svih dosadašnjih uprava Šabačkog pozorišta što su uspeli da imaju predstave koje su na neki način lična karta te institucije. Kada smo još kod nekih planova, znate da smo se prošle sezone bavili lokal patriotizmom, ove sezone bavimo se pojmovima slobode i odgovornosti, čekaju nas neki veliki naslovi, klasični naslovi i neki sasvim savremeni naslovi i mislim da će biti za sve niše publike po nešto interesantno. Minja Bogavac. Hvala. Hvala tebi, Minja. Čuli ste planove, pa vi onda podržite, znate gde se nalazi pozorište, tu je odmah iza ćoška. Ovom prilikom, kroz kratak film, malo i da vidimo ono o čemu smo pričali, predstavljamo vam Omladinski klub Šabačkog pozorišta koji pokreće akciju prijema novih članova, kao što smo i čuli. Audicija za Omladinski klub bila je prošle godine u avgustu. Naravno, mene je trema pojela pred razgovor sa glumcima i direktorkom, ali posle razgovora sam shvatila da je ovo jedno prelepo mesto sa predivnim ljudima i posle toga smo imali sastanak sa svim primljenim članovima i to je bio otprilike početak našeg druženja i jedan divan period. Pa da, od tog sastanka i sve krenulo. Tada se počela da se stvaraju prva prijateljstva i onda smo svi zajedno ušli u to i počeli smo da se družimo bilo u pozorištu u formi volontiranja, bilo van pozorišta, nađemo se u gradu, mada uglavnom sedimo u bifeu kako bismo komentarisali predstave. I posle ljudi koji su i dalje dolazili, oni su se samo još bolje uklapali u celu tu priču. I meni je ovaj omladinski klub stvarno jedno zanimljivo iskustvo jer provodim više vremena u pozorištu i što mene dodatno ispunjava u mom životu. Rad na predstavi Bela griva bio je jako zanimljiv i poučan. Kao za mene, tako verujem za ostatak članova omladinskog kluba koji su učestvovali u ovoj predstavi. Probe i priprema same predstave jesu bile duge, ali su bile zanimljive i veoma poučne i verujem da smo mi svi naučili nešto od toga. Predstava Bela griva je jako specifična predstava. Pre svega, mi, odnosno članovi omladinskog kluba, smo bili asistenti glavnih glumaca, gde smo razborili publiku do glavnih glumaca. Postoji još jedan razlog zašto je ova predstava specifična, a to je zato što smo mogli da saznamo utiske o predstavi na kraju svake predstave. Jedna od najzanimljivijih stvari koje je omladinski klub imao prilike da radi jeste učestvovanje u Noći muzeja 2019. godine, predstavujući Šabačko pozorište, i to kroz koncept žive biblioteke. Naši članovi i članice bili su knjige. Samim tim dobili smo priliku da razbijemo neke naše strahove prilikom javnih prezentacija, a i da upoznamo naše sugrađane i sugrađanke sa radom ove institucije i sa nekim temama iz popularne kulture, sporta i sveta kulturnog rada u našoj zemlji. Pridružila sam se omladinskom klubu u toku pozorišnog proleća. To je bilo jako dobro jer smo drugi i ja radili na štandu i mislim da smo imali najlakši zadatak jer nismo morali da dežuramo u toku predstave i svaku predstavu smo mogli da gledamo. To je bilo jako lepo iskustvo jer smo imali direktan dodir sa publikom i mogli smo da pričamo sa njima, prodavali smo im majice ili vino, na primjer, što je bila moja bolja strana. I bilo je jako lepo iskustvo jer smo upoznali i glumce i ostatak omladinskog kluba i dalje smo odlučili da se zvanično prijavimo. Došla sam u Omladinski klub za vrijeme pozorišnog proleća sa svojom sestrom jer sam poželjela da upoznam nove ljude i da budem član tog tima. Mislila sam da je pozorišno proleće najbolji trenutak za to, zato što je tada bila najveća gužva u pozorištu i mogla sam da vidim što više ljudi i da vidim najviše predstava u tom trenutku. Meni je bilo vrlo korisno da budem u ovom omladinskom klubu, pored toga što mi je bilo jako lepo da upoznam sve ove ljude i budem deo tima.
Jer kasnije kada sam upisivala fakultet, shvatila sam da sam mnogo iskustva već stekla ovdje kroz festivale, organizacije, svih dešavanja i sl. Čuli ste kako je Nevenja bilo na njenoj prvoj audiciji. Uskoro ćete svi dobiti priliku da imate svoje prvo iskustvo što se audicije tiče. Svakom bih iskreno preporučila da se uključi, da nam se pridruži, zato što stvarno neće zažaliti, upoznat će dosta novih drugara, dosta novih glumaca, imat će veliku priliku za dalje, da li želi da razvije lep govor, da li želi da ide u glumce, šta god poželi, režiju, bilo šta, imat će ovdje jako dobru osnovu i jako dobro društvo. Svaka čast i na filmiću i svima vama. Ti ljudi su ne samo večeras ovdje, već svake večeri u zoni novog optimizma. Neverovatno velika pomoć je dolazila od svakog od njih i ja ću ih zamoliti da izađu jer imaju nešto važno da vam kažu. Pre svega želili bismo da poželimo dobrodošlicu našim... Hvala. Da poželimo dobrodošlicu našim prijateljima iz Beograda, iz Reflektor teatra. Imaćete prilike da ih vidite nešto kasnije. Naravno da poželimo dobroveče svim našim sugrađanima i sugrađankama. I ovdje je samo jedan mali deo omladinskog kluba. Sada nas već ima oko 20-ak. I mislim da nema boljeg mesta i boljeg vremena da pozovemo sve mlade ljude, pogotovo adolescente u Šapcu, na novi konkurs za prijem novih članova omladinskog kluba, zato što je sama priča o omladinskom klubu počela baš ovdje, na ovom mestu i pre tačno godinu dana. Šta je svrha omladinskog kluba Šabačkog pozorišta? Pa zavisi na koji način gledamo. Ako gledamo sa strane pojedinaca koji su tu i koji učestvuju u njegovom radu, oni dobijaju priliku da upoznaju nove ljude, steknu nove prijatelje, ali i da dobiju direktan uvid u rad institucija kulture u našoj zemlji. Tema novog optimizma u Šapcu jeste bila kultura dijaloga, nedostatak kulture dijaloga u politici. Nedostatak nije prisutan samo u politici, da vam kažem, prisutan je i u prodavnici. Tako da ovi mladi ljudi dobijaju priliku da kroz rad u institucijama kulture razviju osjećaj za toleranciju i sve te različitosti koje možda iz početka deluju kao podele, da ih iskoriste kao vezivno tkivo u kreativnom radu. A gdje je bolje mjesto za to nego, naravno, naše Šabačko pozorište? Prepuštam reč nekome od mojih prijatelja. Dobro večer svima. Sjećam se prošle godine kada sam sreo tu negdje iza. Uglavnom, kada sam saznao da će se u budućnosti oformiti omladinski klub, ja sam bio presrećen, zato što bio sam član mnogih grupa i radio sam u kulturi, mislim, volontirao sam sva što sam radio, ali kada sam pronašao omladinski klub, to je bilo mjesto gdje ću ja svoje talente moći da koristim. Pre svega želim da pozovem sve mlade kojima je važna sloboda, koje je mjesto gdje će oni biti važno, koje je važno da tamo gdje će biti, da budu slobodni. A Šabačko pozorište je jedno od najslobodnijih, ako ne i najslobodnije mjesto u Srbiji. Tako da, dođite i budite slobodni sa nama. Kakva snaga! Dakle, omladinski klub Šabačkog pozorišta. Stvarno, hvala vam još jednom na svemu ovome što ste podijelili sa nama. Posljednji ili najsvežiji primjer, dobar primjer, koji je pokazao da je grad Šabac otvoren za sve ljude, jeste imenovanje Nele Tonković, smenjene direktorke Savremene galerije u Subotici, za novu direktorku Narodnog muzeja u Šapcu. Nela, pridruži nam se. Izvolim. Dobro večer, hvala vam lepo. Kako je lepo u stvari vidjeti sve vas ovdje, ali zaista. Nije prošlo baš mnogo vremena, ali dovoljno da osjetiš nekako duh grada, duh sopstvene institucije. Pa eto, da pitam šta ima Narodni muzej u Šapcu što niko nema? Nije uopšte teško pitanje, pravo da vam kažem. I odmah ću priznati da sam bila fascinirana Narodnim muzejom, jednako koliko sam bila zadivljena gradom.
Priznaću vam isto tako, kada sam došla, računala sam koliko sam u Šapcu u nedeljama. Sad sam se zabrojala i zaboravila sam. Sad znam da je recimo pola godine u pitanju, ali se ovde toliko dobro osjećam da više ne mislim da je Šabac druga kuća. On je definitivno postao prva kuća. Kao što je i Narodni muzej prvi dom. U Narodnom muzeju Šabac zatekla sam stvarno dobar, iskusan kustoski tim. Iskusan tim u svakom pogledu. Narodni muzej je bio jedan od prvih muzeja u Srbiji koji je napravio novu stalnu postavku, jedan od prvih muzeja kompleksnog tipa. Da vam približim te naše termine, to znači da mi čuvamo i istoriju umetnosti, i istoriju, i etnologiju, i sve što možete da zamislite da čini deo identiteta jednog grada nalazi se kod nas u Narodnom muzeju. Dakle, mi možemo da vam pokažemo u toj novoj stalnoj postavci i šta je bilo u neolitu u Barama i Čakšire zmaje od noćaja i Jelek Tomanije Obrenović i Pisaću mašinu Dušana Kovačevića. I čini mi se da upravo ovo što sam vam nabrojala, a svako ko je prolazio novom stalnom postavkom, zna da su to samo segmenti, samo ono što smo odabrali, da vam ja ovde kažem, ali to nipošto ne čini celovitu sliku Narodnog muzeja. Samo dakle to što sam nabrojala čini ono što muzej zapravo približava vama, našoj publici i svima onima koji dođu da posete Šabac. Jer kogod vam kaže da se u muzejima radi o prošlosti, pa ne mogu da kažem da je baš u pravu. Ne radi se o prošlosti. Radi se o tome kako mi gradimo svoj identitet danas. Šta je nama važno? Nama je važno u Narodnom muzeju da budemo otvoreno mesto. Dakle, i mi smo, premda ne toliko agilni kao naše šabačko pozorište, i ovo je zaista za svaku pohvalu, i znam koliko je strahovito teško pokrenuti neku vrstu omladinskog aktivizma. Ali smo takođe otvoreno mesto. Takođe smo mesto gde ulazite sa pitanjima i nailazite i na nas koji se neretko pitamo zajedno sa vama. Mi nemamo definitivne odgovore, ne pretendujemo na to da vam kažemo šta je sigurno ispravno, ali želimo da se pitamo sa vama. Želimo da kritički sagledavamo ono što su postignuća i da zatim hrabro idemo napred. Narodni muzej Šabac, i to moram zaista da istaknem kao nešto što je veoma, veoma dobra stvar. Narodni muzej Šabac nije samo ova zgrada u Masarikovoj koju poznajete, to je i Muzej šabačkih Jevreja. Naša pre dve godine renovirana sinagoga u kojoj smo od februara do ovog trenutka imali 22 programa i zaista se posećivali ste te programe. Bilo vas je negde oko 1000 na svim tim programima. Programi su bili debatni, imali smo koncerte, imali smo predavanja, imali smo neretko i druženje kada smo želeli samo da budemo sa vama. I po mom mišljenju to je najveći kvalitet koji Narodni muzej može u ovom trenutku da ponudi ne samo gradu Šapcu nego i onima širom Srbije koji žele da osete jedan malo drugačiji duh. Mi želimo da budemo sa vama, želimo da saznamo šta su vaše brige, šta su vaše pitanja, šta su vaše radosti i želimo sve to da uvedemo u ono što radimo. Evo, sada delo je dosta apstraktno, ali mislim da ćete već u septembru imati priliku da se uverite i da zapravo zajedno sa nama posvedočite o čemu se tačno radi. Aha, ne, dalje od toga ne možemo da znamo, već da čekamo septembar za to. Ne, možemo, mogu da ga da mislim, zagolicam. Evo, da, okej. Okay. 1. septembra počinje naši evropski dan jevrejske kulture u Šapcu. Trajeće 6 dana, od 1. do 6. septembra. Imaćemo niz događaja i u sinagogi, i u Narodnom muzeju, i u pozorištu. Minja je spomenula da nas očekuje u predsezoni predstava Ana Frank. I to ćemo pogledati zajedno. Imaćemo i koncerte u vrtu naše divne biblioteke Šabačke, koju ne smemo da ne spomenemo. Biblioteka Šabačka je jedna od tri najbolje u Srbiji, sigurno. Ali dakle, to će biti festival koji smo u potpunosti namenili susretu sa jednom moćnom kulturom, sa ljudima koji su nekada živeli ovde i gradili ovaj grad i koji su izbrisani iz fizičkog postojanja, ali nisu izbrisani iz sećanja. I to je ono što mi je jako važno da naglasim. Mi nismo samo otvoreni grad, nismo samo tolerantni grad, mi smo grad koji zapravo svoje snage nalazi i u prošlosti i nalazi u vrednovanju prošlosti u sadašnjem trenutku. Zamislite, čitav jedan narod koji je trebao da bude zbrisan, mnogi naši sugrađani su i stradali za vreme Kladovo transporta, jevrijska zajednica u Šapcu nikada se nije oporavila. Ali mi danas, 2019. godine, baštinimo svu njenu snagu i ono što je bilo najbolje. I pokazujemo da snaga sećanja, aktivnog sećanja, uvek može da pobedi zlu nameru koja je u ovom slučaju trebalo da izbriše
sve one ljude i iz naših sećanja i iz naših srca. Nije. I to ćemo pokazati od 1. septembra. Pa, između ostalog, iz svega toga i učimo kad ne zaboravljamo. Čuli smo šta to Narodni muzej može da ponudi, a kakva je generalno ponuda kulture ili kakva je kulturna politika u Šapcu prema tvojoj oceni? Da, ponuda kulture je takva da svako veče možete da budete na drugom mestu i time sam isto bila fascinirana. Znam, kada sam prvo došla u Šabac, nije bilo ni jedne slobodne večeri u toku radne nedelje. Stalno sam odlazila negde. Tada su počele i naše debate u sinagogi, tada je i muzej počeo sa predavanjima, pozorište sa predstavama. U biblioteci je uvek bilo dobrih predstavljanja knjige ili koncerata. Ali drago mi je da si me pitala za kulturnu politiku. Nalazim da je veoma, veoma važno da kažemo i to, i sad već ovih naših poslovničnih 7% izdvajanja za kulturu u Šapcu zaista ulazi u svest. Ali čisto da vam približimo odnose, šta mislite koliko Republika Srbije izdvaja na godišnjem nivou svog budžeta za namene kulture? Koliko? 0,2! Pa, ti si baš pesimista, jel? Bilo je do pre neku godinu 0,62, sad je 0,74. Recimo, Severna Makedonija izdvaja 2%, ali ako izmerimo to u neto izdvajanjima po glavi stanovnika, onda je poredak malo drugačiji. Za Srbiju, nažalost, još uvek prilično loš, jer Srbija za kulturu po glavi stanovnika izdvaja godišnje 11 eura. Slovenija izdvaja 78, ona je prva u regionu. I sad zamislite šta bi bilo, ne kada bi Republika Srbija usvojila ovih naših 7%, čini mi se da to deluje kao potpuna magija, ali nije, u Šapcu je moguće. Šta bi se desilo kada bi Republika Srbija izdvojila 2% za kulturu, kao što to čini Severna Makedonija? E pa Srbija bi onda bila nalik na Šabac i onda se ne bismo pitali gde je omladina u pozorištima, gde je omladina u muzejima, gde su naši stariji sugrađani u koncertnim dvoranama. Ne bismo se pitali šta je ono što zapravo prenosimo kao kulturnu vrednost. Ne bismo se pitali šta su oni sadržaji koje stavljamo na veoma, veoma visoko mesto. Imali bismo neke kriterijume. Šabac ima kriterijume, Šabac ima kulturu koja može da bude ponuđena čitavoj Srbiji kao primer dobrog upravljanja i kao primer dobrog rukovođenja jednim gradom. Osluškivanja potreba njegovih građana takođe, čini mi se da je to veoma važno. Vrlo često, eto, primjer omladinskog kluba je zaista sjajan. Vrlo često su građani direktno uključeni u rad ustanova. To je teško postići, ali u Šapcu moguće. Nela, samo za kraj pitanje. Svih ovih večeri, naravno da sam te videla tu u publici, čak si jedna od onih u timu koja je učestvovala sa nama u kreiranju programa. Kako si zadovoljna ovom zonom novog optimizma broj 2? Zona novog optimizma broj 2, za mene je prva. Da, broj 1. Za Suboticu broj 1. Za mene, verzija 1. Zona novog optimizma je čarobno mesto gde možete da doživete slobodu i u vazduhu. I to je sasvim neverovatan osjećaj. Šapčanima je to verovatno jako svakodnevno osjećanje, ali kada dolazite iz drugog grada, iz grada koji ne diše slobodu na isti način, iz grada koji ne pulsira tom otvorenošću, taj osjećaj ume da vas preplavi. I mene je preplavio svih ovih prethodnih večeri, jednako kao što me preplavljuje protekli 6 meseci. Tako da hvala na ovom optimizmu, hvala novoj solidarnosti. Mislim da o tome nismo mnogo govorile, ni Minja i ja, ali jednom drugom prilikom pričat ćemo o tome zašto je kultura važna, jer može da bude i solidarna konačno, može naše živote da oplemeni, a onda može i sve da promeni u konačnici. Dakle, novi optimizam i grad Šabac, potpuno prirodan spoj i sledeće godine se nadam verziji 3. Za mene će to biti druga, ali verzija 3 će biti najbolja, čini mi se. Hvala mnogo. Nela Tonković. Dakle, Marija Ratković, ona je Šapčanka kojom se grad ponosi zbog njenog nesebičnog umetničkog davanja. Od izložbi u kulturnom centru, preko tekstova koje je pisala o važnosti očuvanja određenih gradskih izdanja, do pozorišnih komada koje je adaptirala i praktično nema institucije u kojoj ona nije bila. Dakle, mnogo toga je ponudila ta teoretičarka umetnosti i medija, aktivistkinja i, mogu da kažem, lokal patriotkinja. Izvoli, Marija Ratković. Izvoli. Evo.
Marija, hvala što si se nama večeras, ali i prethodnih večeri. Takođe je jedna od glavica iz publike koju smo redovno mogli da vidimo. Ti si praktično u svim institucijama bila, kao što sam u najavi rekla, i zapravo s tobom o tome i divanila. Pa možeš i nas podsjetiti možda na sve te najvažnije zadatke koje si obavljala u ovom gradu, koliko to tebi značilo, koliko, mislim, ja dolazim iz jednog grada, živim u drugom, ti si tako isto na 100 strana, nema grada gde nisi bila, ali koliko je Šabac važan i ono što si njemu dala. Dobroveče, žela bih da vam se zahvalim što ste me pozvali da govorim o Šapcu, ja jako volim da govorim o Šapcu, onda Minja često kaže da sam ja najveća lokal patriotkinja u ovom gradu. Ne bih se složila, verujem da među vama sigurno postoje oni koji su veći patriote od mene, ali ono što sam ja radila u Šapcu je ono što sam ja radila inače u kulturi i umetnosti. Bavila sam se kuratorskim radom i organizacijama, hajde da kažemo, nekom kulturnom produkcijom. Meni je bilo jako značajno da kada radim nešto, to pokušam da prenesem i na neki način testiram u sredini iz koje sam potekla, zato što ja smatram da je najznačajnija stvar zašto mi uopšte radimo, zašto učimo, je da bismo nešto pružili društvu. I pre svega rad u umetnosti i kulturi je vraćanje društvu i rad sa nekim mladima, zato što ja znam koliko je meni bilo značajno kada sam čula ili videla bilo koji program kada sam bila klinka, jer negde me je to odredilo i na neki način opredelilo sve moje životne izbore. Ono što sam videla i čula u Šapcu i ono što često pričam, mislim da je on sada tu, tu je Igor Masenić, mi često pričamo, mi smo deca Šapčana, negde i, kako bih rekla, uvaženih možda, i imali smo tu uvek odgovornost kako će sredina tretirati naš uspeh ili neuspeh i da li smo mi dovoljno dali gradu ili smo se negde postideli. I često pričamo o tome koliko je odrastanje u Šapcu nas formiralo kao ljude i kao negde autore u kulturi ili u umetnosti i koliko u Šapcu postoji, to sam rekla sad za televiziju, koliko postoji kontinuitet neke savremenosti, savremene kulture. Znači, mi se nismo slučajno odlučili za savremenu umetnost i da se time bavimo, nismo slučajno u filmu. Ja ne bih sigurno imala toliko hrabrosti da Šapcu ponudim dramski tekst kada sam radila u pozorištu, koji je krajnje savremen, koji je u tom trenutku dok smo ga mi radili bio u konkurenciji za najveću, možda evropsku, nagradu teatra za mlade, nemačku nacionalnu nagradu teatra za mlade. I negde ja sam se uvek trudila da šta god radim i koje god umetnike da dovodim u Šabac, da to bude nešto što je apsolutno stvarnost, nešto da Šabac nigde ne zaostane i da se nikada ne postidim toga odakle sam došla. Lepo rečeno. Onda je logično da pitam da li ti znači da što više u budućnosti budeš ovde, radiš ovde, kakav je stvarno tvoj odnos prema tome da se u nekoj meri maltene preseliš ovde profesionalno, mislim, da potpuno budeš tu prisutna. Da li to u redu? Neki od nas imaju problem sa vraćanjem u svoje mesta, u manju sredinu, iz Beograda, Novog Sada. Ja svakako mislim da to jeste za svakoga problem. Kada se vraća negde gde je, kako bih rekla, lošije, kada se to posmatra kao neki, kako bih rekla, karijerni pad, to svakako može da bude za nekoga izazov. Ja smatram da smo mi svi, mislim, mi smo konkretno, ja pripadam toj generaciji koja se kolokvijalno zove milenijalci, mi radimo svuda. Ja najviše radim na internetu. Tu sam videla neke polaznice i polaznike škole koju trenutno radimo, što je škola medijske edukacije, i negde mi radimo prosto i na internetu. Ne moramo da se vezujemo. Mislim da je pitanje ključno otvorenosti, a to me bilo reći na Vinaverovim danima, jeste ne zatvaranje, ne ograničavanje. Pritom mislim i na nacionalnu kulturu, i na same gradove. Mi moramo neprekidno sve više i više da se otvaramo, a ne da gledamo ko gde živi, ko gde radi. Mislim, mi svi smo svesni toga da su nama adrese na kojima smo prijavljeni različite i tako dalje. I mislim da je to
bolje i ono što je meni značajno je da, ne samo da dođem ja, nego da dolazimo, da dolaze ljudi, da dolaze ljudi iz sveta i mislim, previše mi u Srbiji smo centralizovani i previše gledamo provincijalno na to, jer mi nikada ne pitamo nekoga da li si ti rodom iz Njujorka ili si u taj grad došao da radiš ili nešto tog tipa. Tako da mislim da moramo taj kosmopolitski duh mnogo više da negujemo i mislim da je Šabac za to pravi primjer prosto. A i uz Minju i Nelu dobra ekipa, mislim. Da, jest. Isplati se stvarno biti to. Mnogo si pisala, zaista te različite teme privlače, jer i završila si arhitekturu, potom se bavila teorijom medija i umetnosti, dakle, milion tema je tu negde iskočilo. Ono što je zanimljivo, to je tekst koji si pisala o moderni u Šapcu, kako je važno očuvati je, kako je važno što je ima, zašto? Pa, isto zato što smatram da imamo, kad govorimo o kulturnom nasleđu, i to je nešto što je Nela započela razgovor, mi stalno mislimo o nekim praistorijskim vremenima i tako dalje, mi nismo svesni često da mi živimo kulturu i da u onom trenutku kada stvaramo nešto, mi stvaramo istoriju. Jako je loše i pogrešno, i to znam sa još studija arhitekture i rada posle sa Goldsmith University i tako dalje, gde god da sam radila, jako je bitno biti svestan da radimo nešto da ostane. I u tom smislu da se čuva ono što su radili ljudi pre nas. Ono što je bila, kako bih rekla, jedna jako značajna inicijativa, to je okupljanje šabačkih arhitekata i arhitektica povodom pitanja Doma vojske Jugoslavije, sada, ne znam kako bih nazvala tu zgradu, zovemo je samo Dom blizini, vojske. Da, to je tamo. To je jedna od najlepših zgrada za koju nas sve vežu divna sećanja. Ja se sećam, evo, tu je moja mama, mi smo gledali, ja sam gledala svoj prvi film ikada u životu u bioskopu. Šabac i dalje nema bioskop, to moramo da kažemo, a to je deo nečega što smo mi odrasli. Za buduće generacije, ja, ono što želim je onaj minimum koji sam ja imala da nadogradimo, da pružimo više. I u tom smislu mislim da je neophodno vezivati se za ono što je bilo dobro u prošlosti i unapređivati to. Mi moramo da se ponašamo kao neki, to je recimo kao reč ekonomija, mi moramo da se ponašamo kao dobri domaćini u odnosu na ono što nam je nasledstvo, da tako kažem. Opet ona kultura sećanja o kojoj je Nela pričala. Tako je, da, znači ja sam radila, verovatno me možda znate i po tom projektu Kultura sećanja, koji je posle nastavio da živi u delima drugih kulturnih radnika u Šapcu. Mi smo ju radili 2 godine, prvo smo se bazirali na zlatnom dobu Šapca, jer Šapčani možda ne zna što, jako vole da budu ponosni na prvi klavir, prvu apoteku, ja bih dodala prvu modu, i ono što je najzanimljivije da je Šabac od svog osniva bio savremen, zato što je prosto bio na tom otvorenom putu trgovine i prosto putovanja. I kada smo pričali nešto o budućem spomeniku Jevremu Obrenoviću, ja sam pomenula da bi bilo super da napravimo i spomenik Jevremovim ćerkama, koje su najviše možda uradile za kulturu ovog grada, zato što su to prve žene koje su svirale muzičke instrumente u Srbiji i prve žene koje su skinule narodnu nošnju i obukle savremenu evropsku odeću. I u tom smislu one su negde zapravo ustanovile taj početak nekog kursa kulturne politike koji mi sledimo već, evo, 200 godina. Hvala na ovim podacima. Opasan je ovaj Šabac. Hvala mnogo na razgovoru. Marija Ratković. Hvala, vidimo se. Stvarno, ovi ljudi prenesu tu energiju, ako meni, onda sam sigurna i vama. Imamo još dobrih primera. U toku 2017. godine osnovana je fondacija Stanislav Vinaver, o kojoj je i bilo reči malo čas. U okviru koje i u okviru projekta Vinarove biblioteke započeto je štampanje sabranih dela Radomira Konstantinovića. Tim povodom pozivam Slobodana Ilića da nam se pridruži. Slobodana, izvolite. Dobro večer svima.
E pa zašto je važno pamtiti Radomira Konstantinovića i ova godina u stvari posebno važna za to ime i rekla bih za sve nas? Posle ovako šarmantnih dama koje su vrlo lepo govorili, nije lako govoriti. Zahvaljujem se na privilegiji da budem u ovako probranom društvu, vas u publici i moji dragi prijatelja koji večeras govore ovde na Bini. Kada je gospodin Kuzmanović 69. godine prvi put na programu, trećem programu Radio Beograda objavio Konstantinoviće u filozofiju Palanke i Biće i jezik, to je izazvalo, da tako kažem, buru i ozbiljna pomeranja u kulturnoj svakodnevici tog trenutka. Kada je gospodin Kuzmanović 2011. povodom smrti Radomira Konstantinovića, po mom dubokom uverenju, izjavio dve proročke rečenice, a one glase: gledaj, sve te je više čoveče, i druga je: odlaziš, a i nadolaziš. Zapravo, to su bile proročke rečenice koje daju potvrdu da i u današnjem aktuelnom društvenom ambijentu prisustvo sabranog dela Radomira Konstantinovića predstavlja jedan ozbiljan poduhvat na nacionalnom nivou i od državnog interesa, i svakako za sve nas je jako interesantno da na novi način iščitavamo filozofiju Palanke. Kapitalno delo. Šta ste za ove dve godine ili manje od dve godine uspeli da učinite i prosto koliko ste time zadovoljni i šta planirate da fondacija uradi? Pa, vi zapravo pitate na neki način ko smo to mi. Mi smo deo ove publike i mnoge druge publike koja je bila prisutna svih ovih dana u zoni novog optimizma. Kada sam razmišljao večeras šta bih mogao da kažem i šta bi bilo interesantno, setio sam se jedne interesantne priče o jednom glumcu, komičaru, koji je jednog dana rešio da malo sa svojim prijateljima putuje ulicama Madrida. Seo je u taksi zajedno sa svojim prijateljima. Nažalost, vozač taksista bio je početnik, neiskusan, čije ime bilo Cezar. Oni su odmah počeli da osjećaju strah već posle nekoliko metara vožnje u tom taksiju. Taj strah se vremenom sve više povećavao. Kada je taksi vozilo sletelo sa ceste i počelo da ide po trotoaru, oni su se osjećali sve, prestravljeni, a kulminacija je bila kada je to taksi vozilo udarilo u jednu uličnu svetiljku. Bila je jedna jako napeta situacija. I u tom trenutku glumac, komičar, rekao je jednu rečenicu koju zapravo izjavljuju gladijatori rimskom imperatoru, pozdravljajući ga, a to je: Ave Cezare, pozdravljamo te mi koji ćemo umreti, ali ne danas i ne na ovom mestu i ne u tom taksiju. Ta njegova rečenica izazvala jedan ozbiljan smeh, strah je rasteran i rekao bih da je jedino Cezar ostao izbezumljen i prestravljen posle toga. Ko smo to mi? Ko to u današnjoj Srbiji u zoni koja je prepuna, da tako kažem, prostakluka, primitivizma, reality stvarnosti, pokušava da oslobodi, razbije građane Srbije od straha iz jedne zone novog optimizma, iz jedne nove solidarnosti, iz jedne zone novog aktivizma i Šapca, otvorenog grada? Ko smo to mi? Pa mi smo ti koji nismo svesni da živimo u zlatnom dobu i odbijamo da se predamo. Mi smo ti koji ne pristajemo da tihujemo ili da se iselimo, ili možda da kažem evakuišemo iz današnje Srbije. Mi smo ti koji u fondaciji Stanislav i Naver, za koju su cinici svojevremeno rekli opet ti Šapčani nešto pametuju, a ja bih rekao gde bi drugde u Srbiji u ovom trenutku mogao da se osnuje takva jedna fondacija,
Dakle, mi smo ti koji smo se opredelili da izdamo sabrana dela Radomira Konstantinovića i ovom prilikom želeo bih da pozdravite svi zajedno čoveka koji je za to izuzetno zaslužan, to je gospodin profesor Gojko Tešić, on je tu sa nama i on je neko ko će taj posao u fondaciji Stanislav Vinaver privesti kraju. Osećam da neprestano građanima Srbije treba govoriti jednu vrlo poznatu Einsteinovu rečenicu, a ona glasi: svet je opasno mesto za život, ne zbog zlih ljudi, nego zbog dobrih ljudi koji ništa ne preduzimaju. U Srbiji ima puno dobrih ljudi, ali ima puno siromašnih, siromašnih i materijalno i duhom, i u Srbiji ima puno ljudi koji imaju strah. Mi smo tu da našim radom pomažemo aktivno zajedno sa svima nama koji ste ovde da pokušamo da oslobodimo građane Srbije od straha. Hvala lepo. Možemo i da zaključimo sa, evo, pitanjem. Više puta večeras govorili o toj kulturi sećanja. Koliko je retko da neko to čini, poput vas, koliko je čak i problematično što nema dovoljno takvih priča o svima oni koji su nas zadužili? Mislim da je jako bitno da se sećamo važnih ljudi iz naše istorije i da čuvamo uspomenu na njih, na njihovo delo, na njihova dostignuća i zbog mladih i zbog svih onih koji će u budućnosti doći. Ali ono što bih na kraju želeo posebno da naglasim, to je da često možemo pročitati ili čuti jednu različite definicije života. Jedna od definicija života je da život predstavlja posledice skupa izbora koje pravimo. Stalno se nalazimo pred nekim izborima, neki put se opredeljujemo za jednu opciju, neki put za drugu, ali je jako bitno kako se osjećamo posle toga. Mi verujemo i smatramo da kultura može pomoći svima nama, ponavljam, svima nama, da razumemo da nije normalno da vam za dobijanje posla treba veza, falsifikovana diploma ili krivotvorena diploma, kako god hoćete. Već da vam je za dobijanje posla važno da znate, imate znanje za to što se traži na tom poslu. Mi verujemo da kultura može da nam pomogne da razumemo da ne treba da imamo Cezara, velikog vođu, cezaristički uređenu državu, nego treba da imamo državu u kojoj je uređen sistem i da budemo akteri u svemu tome. Zbog toga smatramo da kultura jeste jedan jako važan segment i zato je i kultura u Šapcu nešto na čemu se insistira u novom planu razvoja koji se radi u ovom trenutku i mislim da će ona biti ta pokretačka snaga koja će otvoriti mnoge umove. Hvala najlepše. Slobodan Ilić, hvala vam. I evo nekako da zaokružimo ovu priču o kulturi i da postavimo neka prava pitanja. Zamolit ću gradonačelnika Šapca Nebojšu Zelenovića se pridruži ovaj poslednje večer iz zone Novog optimizma na gradskom trgu Grado u kome se brine o kulturi. Dobro večer. Da se namestimo, podesimo mikrofone. Dakle, 7% novca iz budžeta, gradska vlast odvojena kulturu, više puta nekako ponovili to večeras. I malo nam je Nela pomogla shvatimo zašto i koliko to važno, jel tako, kad uporedimo sa nekim uobičajenim ili taj koji teži nuli na republičkom, a zašto vi onda ne menjate praksu? Pa mislim da posle 5 dana novog utipizma ovde u Šapcu i prethodne godine, evo ove sad, je potpuno jasno da ulažući novac u kulturu, mi zapravo ulažemo novac u sopstvene građane. U njihove snage, u njihovu sposobnost da odluče ili da prepoznaju šta je dobro, a šta je loše za njih. Ljudi koji ne mogu da prepoznaju šta je dobro, a šta je loše u jednom društvu, kome tako ljudi ne mogu da odlučuju, u tom društvu je sve moguće. Pa je moguće i ovo što mi danas živimo. I ja sam nesrećan zbog toga što danas je moguće održati zonu novog optimizma samo u Šapcu. Zamislite Srbiju sa zonama optimizma.
Zamislite hiljade i hiljade mladih ljudi stvaralaca u kulturi. Zamislite gradove koji imaju 7% i više budžeta koji troše na muzičko stvaralaštvo, na likovno stvaralaštvo, na knjige, biblioteke, na sve ono što negde može da oslobodi ljude. Zamislite slobodnu Srbiju. Da li možete da zamislite Srbiju u kojoj se potroši godišnje 25 miliona evra na kulturno stvaralaštvo? U toj Srbiji ovo što danas mi živimo, o čemu je sad malo pre pričao i Slobodan i svi ljudi pre mene, to ne bi bilo moguće. Zato je važno naše opredeljenje i to nisam, dakle, tih 7% za kulturu nisam odlučio ja. Dakle, tih 7% za kulturu postoji od 2000. godine novamo. To je konstantno ulaganje u osnovne, bazične vrednosti jednog društva u sopstvene građane. Zato je danas grad Šabac slobodan grad, a u gradu, slobodnom gradu imate jednu zonu optimizma. Moguće je. Dakle, ako je moguće da na nekakvim izborima građani jednog grada glasaju drugačije od čitave Srbije, ajde da se zapitamo zašto se to desilo. Zašto su građani Šapca odlučili da na jednoj debati koja je bila 2016. godine, umesto 0,6% za kulturu koliko su tad predložili naprednjaci želeći da se prati politika vlade, a mi nudili 7%, zašto su građani glasali drugačije? Pa zato što su znali da glasaju za sebe, za svoju slobodu i za svoje slobodno razmišljanje, za mesto u kome će sutra njihova deca odlučiti da žive, da rade, da stvaraju, da kreiraju porodicu. E sad ja vam kažem da bez kulture, bez ozbiljnog stvaralaštva nema slobode. Nema slobode. I zato pozivam vas odavde da zajedno pošaljemo večeras poruku da mi bez ozbiljnog otvaranja uma za nove stvari, za modernu Srbiju, za vrednosti kojima težimo, nećemo uspeti da od Srbije napravimo pristojno mesto za život. Zahvaljujući kulturi, mi nismo donosili samo odluke u politici, govoreći pritom samo na to što smo odnosili političke pobede. Mi smo pobeđivali u ekologiji, mi smo pobeđivali u obrazovanju, mi smo pobeđivali u socijalnoj zaštiti. To su odluke koje su pristekle prvenstveno iz toga što je ovo jedna sredina u kojoj može da se normalno razgovara, u kojoj treba da debatujemo o tome. Kako treba da nam izgleda zdravstvena zaštita? Da li želimo da imamo škole u jednoj smeni? Da li želimo da imamo ljude koji mogu da imaju dobro plaćene poslove? Šta su njihove ideje i talenti? Kako da ih oni ostvare? Ja mislim da nema puno mesta u Srbiji na kojima možete ovako da razgovarate i nema puno mesta u Srbiji na kojima možete uopšte da razgovarate. Ali evo, ima jedno, dobro je da se to desilo ovih 5 dana, dobro je da u Šapcu građani mogu da odlučuju na referendumima o novcu, svom novcu od poreza na imovinu, i to je samo početak. Zamislite drugačiju Srbiju. Zamislite bolju Srbiju. Ako verujemo, ako nismo ono što je malo pre Slobodan pominjao, pominjao je ozbiljno strah. Dakle, mi smo deo jednog projekta koji u ovom trenutku sprovodi Aleksandar Vučić, a to je projekat koji treba da nas nauči da smo bespomoćni. Nema nam pomoći. Taj projekat će vrlo brzo svakog odagnati od prilike da ostvari svoje ideje i talente, da se ostvari kao normalno ljudsko biće. E, mi mu to nećemo dozvoliti. Nećemo mu dozvoliti da nas nauči da smo bespomoćni, ohrabrit ćemo se, odlučivati slobodno, govoriti i misliti i pokazati Srbiji da je promena moguća. Mirno, dostojanstveno, onako kako to rade normalni ljudi u svim uređenim državama na svetu, i onda će promena doći. A onda, onda ćemo otvoriti prave teme, Milice, onda ćemo pričati o onome što je ovde ljudima važno i vidjet ćete kako za vrlo kratko vreme ova naša državica postaje vrlo interesantna za život, ne samo onima koji u njoj sada žive, nego postaje interesantna za život onima koji su pobegli tragajući za boljim životom.
Ja govorim o toj velikoj promeni, o jednoj novoj epohi koja će se desiti onda kada ljudi odavde prestanu da beže, a oni koji su pobegli počnu da se vraćaju. To je moguće. To je moguće. Hvala vam što ste ovih pet večeri bili ovde, bili uporni. Hvala ovim mladim ljudima koji će pokazati kako život može dobro da izgleda, kako energija može da se prenosi. Hvala svima koji učestvuju u kulturnom životu grada Šapca. Samo ću za kraj jednu brojku, neću da opterećujem. U Šabačkoj biblioteci ima 16.000 članova. Od toga 12.000 aktivnih članova. Na populaciju od 115.000 stanovnika, od čega polovina živi u gradu, to je evropski prosek. 10% i više ljudi koji čitaju knjige i članovi su biblioteke, to je evropski prosek. Vi živite u evropskom gradu. U gradu koji je rešio problem odnošenja smeća, koji je rešio problem otpadnih voda, koji je rešio problem zagađenja, u kome ljudi čitaju knjige. U takvom gradu živite. Tako treba da izgleda cela Srbija. Kada budemo to ostvarili, ne može niko da pokvari naš razvoj i napredak. Možda sam malo odužio, Milica, ali mislim da sam potrebu da se to kažem. Gledam vas malo ispod oka, ali nema vas. Nema vas. Imate pravo. Ja sam htela, ali na ovo zaista možete kratko da odgovorite. Mislila sam da je odustanem, ali evo, mogu kratko. Čuli smo Nelu i Minju, važne žene na najvažnijim institucijama kulturnim u gradu. Koliko se vi trudite njima da obezbedite autonomiju? Dakle, vi kao gradski menadžer treba da obezbedite sredstva, čuli smo da su dobra. Koliko se trudite im dozvolite da one rade zapravo očigledno dobro, način kako one to žele? Pa ja mislim da to nije pitanje za mene. Najbolje da pitate Minju i Milicu, odnosno Nelu i Minju oko toga. Mi sad u ovom trenutku, pored toga što razgovaramo o važnim projektima u kulturi, razgovaramo i sa Marijom Ratković takođe o novim projektima koji treba da se deše u našem gradu i sa svim ostalim ljudima koji mogu da donesu jednu novu energiju u naš grad. A vi im verujete? Pored toga, u gradskoj upravi Šapca na najvažnijim pozicijama načelničkim se uglavnom nalaze žene. I to je dobro, mislim, to je, tako jedino može da funkcioniše. To je jako. Tako da je, to uopšte nije pitanje koje treba postavljati. Ovo je otvoren grad, ovde žive i rade ljudi otvorenog uma i otvorenog srca koji donose dobre odluke, zato danas stojimo ovde i pričamo o svemu tome. Hvala vam puno što ste odgovorili, što ste tu. Ostanite bukvalno još sekund, pošto prve večer je bio na Bini da se otvori zona novog optimizma, pa red je da na zatvaranju čujemo Branislava Grubačko-Gutu. Dobrodošla. Hvala lepo. Guto, zvanično moraš da zatvoriš. Ja se zaista zahvaljujem gradu Šapcu na čelu sa Nebojšom Zelenovićem, gradonačelnikom. Zahvaljujem se podršci komunalnih službi koji su nam omogućili da imamo ove lepe tribine gde sedimo. Zahvaljujem se Minji i Omladinskom klubu na podršci. Neizmjerno sam zahvalan tim mladim ljudima koji su nam pomogli kao volonteri da ovo bude na neki način lak posao i laki poen za nas. Zahvaljujem se vama kao publici koja je razumela jednu ideju novog optimizma i jednu novu poruku novog optimizma o novoj solidarnosti. Vaše prisustvo svake večeri je onako veliki dokaz za to. Ja sam jako srećan što sam deo nekakve šabačke kulturne scene postao na ovaj ili onaj način. Ja sam Zrenjaninac, živim u Beogradu, ali novi optimizam je osnovan u Zrenjaninu, sada se razvija u Beogradu, ali on je ovde dobio u punom kapacitetu jednu satisfakciju i valorizaciju. Hvala Šapčanima, vidimo se sledeće godine. Hvala vama dvojici. I svima koji su večeras govorili, mogu da vas zamolim i da ostanete na Bini da ne biste propustili ovaj još jedan trenutak, a možete i da odlučite sami. I vas, publiko, zaista za nekoliko trenutaka molim da čujete važne reči koje želim s vama da podelim. Dakle, nas je pre mesec dana napustila jedna od najvažnijih u borbi za kulturu, umetnost i slobodu. Dramaturškinja i direktorka Centra za kulturnu dekontaminaciju, centra koji ugošćava umetnike i umetnice koje u represivnim vremenima niko nije želao da čuje.
Borka je radila i pisala u Teljevu 212, u Bitef u 20 godina, u pozorištima, u Zenici, Splitu, Skoplju, Ljubljani, Subotici, Beogradu. Što je najvažnije, Borka je imala sluha i njuha za nove ideje, mlade ljude i volju da se bori za slobodnu misao. Zajedno ćemo da pogledamo vrlo kratko njeno poslednje obraćanje sa večeri posvećene karikaturisti Dušanu Petričiću, kojeg smo mi ugostili prve večeri Zone novog optimizma i koji se, podsjetit ću vas, na najlepši način sa najtačnijom simbolikom oprostio sa Borkom na svoj način, posvetivši joj karikaturu i to kako ona, Borka, ispred tenkova. Eto, to je način da se nekako zajedno pozdravimo sa njom, evo koji minut da pogledamo. Obraća, ja se momentalno naj. Jer ne znam vi ko sam ja da se ja vama obraćam. Narodom, građanima, u Bici za Beograd. Izuzetno mi je drago što mogu da kažem da smo u jednom potpuno posebnom garden partiju. Jedan vrlo neobičan garden partij, jeste ja malo hladnikavu, ali možda je to i garden partij kakav bi trebalo da bude, ja ne znam. Ovde su se uglavnom skupili borci za Beograd. A Petrić i što sto sika, znaš, ali nekad mi se čini da ja... O, eto! Mislim, potpuno je katastrofično, to što ti Dušane napraviš, iako sad u ovom parte bit će još katastrofičnije, da se to ne stepi. A ovo je, znaš koji put danas? Ovo je malo danas je do 30. Jer kada pazi, hoću samo da ti kažem da mene ovo često na kapričosnu podsjeća. Tako je gorko i strašno, a tako lepo i tako darovito. A opet, da, dobro već, kad su kapričosti, ne treba ništa dalje da kažem. Našeg vremena i hvala na tome, hvala vam svima što ste došli, Dušane, imponuješ nam Centru za kulturu i kulturu, uveče, ova bašta je zavodljiva. Igramo predstavu Autentično tumačenje 68. Izvolite, dođite da vidite i našu predstavu. Hvala i doviđenja, ja sam vam se obratila, od mene dosta. Hvala Borki Pavićević na svemu. Dakle, poslednje i apsolutno ne manje važno za kraj večeri, dragi Šapčani, pogledat ćete izvanredno aktivističku predstavu Muškarčine u izveđenju Omladinskog pozorišta Reflektor Teatar, koji se upravo najčešće igrala, izvolite momci, kod Borke u centru. Ona je znala da prepozna i podrži važne teme i važne ljude. I kratko ću reći da ćete večeras videti u suštini dokumentarac o muškosti u Srbiji, čuti na koji način se tretira maskulinitet, odnosno formira u našoj kulturi. Ideja i poruka koju ona treba da prenese je poruka o slobodi, o ličnom ostvarenju, pokušaju da se prevaziđu kulturološki nametnute norme koje mladiće sprečavaju da budu oni što jesu, dakle ne samo žene. Koncepti, režije i dramaturgija Milena Bogavac, Vojislav Arsić, a ko autor, izvođači, svi oni. Aleks Urtov, Đorđe Živadinović, Grgur, Jovan Zdravković, Marko Panajotović, Nikola Pavlović, Uroš Novović, Rastko Vujsić. Uživaćete. Kao neko bajev, razumeš, to je lipo ime ramena široka kao regal.
kriminal, neka mešavina Mike Rurka i Clint Eastwooda, kapiraš? To je tip koji ovdje nema jedan zub, tu da nema taj jedan zub, tu je zadan u pljuku. Širi se kroz kraj, sam je zajeban, kapiraš, ne vidiš mesečinu od njegovih vremena, on jugam su... Desimatorin! Desimatorin! Šta ima, nemate šest meseci u kraju, zaboravio stari drugari i to, a? Jok! A jok! Ajde, popi to pivo. Ne hvala, brate. Ne hvala. Hvala. Sam ja čuo da si ti rekao ne hvala. Ne, sam ne, ali zato što sam alergičan na peder. Ja sam samo peder čuo da govori ne hvala. Možete? Si ti peder? Ne, brate. Da popi pivo, brate. Hvala, bre! Gde ćeš, bre? Gde ćeš? Slušaj, ja ću da ti objasnim šta je pravi muškarac. Preko kućića. Ovo je moj Ker, Šaka Zulu dečko, je ludak od Kera, slušaj. Mi bili kod mog ortaka Fera na vikendaji, da što uradi moj Šaki? Herkules! Gde ćeš, bre? Znaš što uradi? Bravo. Zakon je svi. Kapiraš? Kremenad. Čime, maturi? Sa čime, brate, zubima? On je mali Ker, ali je lud. Znaš kako kažu, veličina nije bitna. Ne. A reci mi, brate, koja ti je to rasa? To je Beagle. Kapiraš? Ko Snoopy? Pa Snoopy ti je pederčina najgore vrste. Te bra. Snoopy je peder. Nemoj ti Snoopy palce pa cuki. Be, te bro, Snoopy, stani ono. Ajde, Snoopy. Pali. Gde to pališ? Nisam tebi rekao da pališ, brate. Nigde ja ne palim, bro. Jel? Ovo nije frka, to je kraj tvoje pravila, ali nisam tebi rekao da pališ. Pa kome si rekao? Pa Keru, malo. Pa kom Keru, da ti vidiš Kera, a? Pa mali Kej, brate, stupi, bigao što... Šta ćeš ovde, šta ćeš u mom kraju? Ja sam opor... Za koga navija? Pa za nole! To je nole, bre! Što je Hrvatska, bre! Ovo su bili modeli najprodavanijih muškaraca u Srbiji. A sada, muzički intermezzo. Vivo, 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 vivo! Ubi, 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 cigana, cigana, cigana! Ubi, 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 federa, federa, federa! Ubi, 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 cigana, čovana, majmuna, pekera! A pravi muškarac, e, to sam ja! Pravi muškarac je pametan, razmišlja logično, praktično i egzaktno. Pravi muškarac zna da za svaki problem postoje rešenje. Pravi muškarac ima rešenje. A šta ako ga nema? Ako nema rešenje za problem, da, to onda je problem on. Pravi muškarac mora da bude hrabar i jak. Pravi muškarac ne koristi steroide. Pravi muškarac ne koristi hidratantni kremić. Pravi muškarac se hidrira pivo. Pravi muškarac se hidrira račun. Maturi, pivo je piće za decu, znaš. Kao prvo, ne diraj mi pivo. Kao drugo, pravi muškarac pije samo rakiju koju sam pravi. I ko treće, Srbijo! E, tako je, materi, ali pravi muškarac pravi rakiju samo po receptu svog dede. Pravi muškarac! Uopšte ne pije. Pravi muškarac uopšte ne pije, zašto? Zašto? Zato što mora da ima vozačku dozvolu. Ti ako treba! Pusti ruku A, B i C. I D. I F. Ako treba. Nećeš valjda da voziš sve GSP. Ja se vozim. Nećeš valjda da čekiraš put put. A muškarčino. Pravi muškarac može da vozi Fiat. Da, može li neće jer je ilegalno. Daj, materi, pravi muškarac u Srbiji ne poštuje zakone, naročito ne osavrećuju. Zašto? Zašto? Zato što je on gde? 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 Gore gledaš? Iznad zakona. Na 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 na! Bravo! Pravi
Pravi muškarac uvek sam popravi sve što se pokvari. Pravi muškarac nikada ne zove majstora, on je sam svoj majstor koji se razume u tehnologiju. Da, dobro, da. Tako je. Pravi muškarac se razume u tehnologiju? Da. Sa izuzetkom. Vaš mašina! Pravi muškarac nikada ne prilazi vaš mašini. Dobro, ja mislim da pravi muškarac mora se osamostali pre fazom 30. Pravi muškarac jedino mora da bude vredan. Tako je, pravi muškarac mora da bude vredan da bi bio bogat. Znači, pravi muškarac mora da bude bogat. Ne. Pravi muškarac u Srbiji ume sam da ispeče svoje jagnje. Pravi muškarac u Srbiji jednom rukom obrće jagnje, a drugom rukom obrće vola. Pravi muškarac jednim prstom obrće vola, drugim prstom obrće jagnje, a trećima da pokaže svakom koga iznervira. Hajde, dečko. Ja mislim da pravi muškarac mora da ume da sanja. Pravi muškarac mora da ima svoj cilj. Pravi muškarac mora da ima svoj klub. Pravi muškarac! Pravi muškarac! Pravi muškarac! Ljudi, pa pravi muškarac navija za sebe. Ko navija? Pravi muškarac, kada ode u disco klub, neće igrati drugačije od ostalih, što da ga ne bi gledali kao totalnog idiota, dva, tri, i... Ne bi totalnog idiota, brate. U redu je, ako pravi muškarac... Dobro. ...očajno želi da postane deo Peter Dance kompanije. u redu je, to kaže svaki pravi muškarac kada računa 300 kinti, plati novčanicom od 500. Pa mislim, znate valjda, a? U redu je. Pravi muškarac dozvoljava devojci da mu plati piće. Pravi muškarac dozvoljava devojci čak i da mu otpegla košulju. Pravi muškarac je nepegla. Ma pravi muškarac fura brkove. Ne, matri, pravi muškarac u Srbiji, u isto vreme. Fura brkove i držina knutu. Ne, pravi muškarac je ozbiljno duhovit, ja ne znam, ponavljam. Pravi muškarac mora da sanja. Pravi muškarac mora da voli strasno. Strašno, baš strašno je, brate. Pravi muškarac treba da glumi samo na sceni. Muškarac, ako veruješ da to jesi. Pravi muškarac treba da ima svoj put. Put je cijeli. Pravi muškarac može da uradi zvezdu na svom putu. Ha, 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 ha,
osjećaju strašno. Ok, pravi muškarac nikad ne stavlja gel samo na šiškice. Pravi muškarac nikad rukom ne pokriva usta kad se smeje. Dobro, ja mislim da pravi muškarac ide kod zubara svake 25 godine. Majke. Evo, ja sam danas bio kod zubara. Laži. Pa ti si pravi muškarac. Bože. Ja mislim da pravi muškarac mora da ima takmičarski duh. Dobro, šta misliš, ko je pravi... Evo, imaš nas ovdje, ko je pravi muškarac? Rastko! Jeste Rastko, nije prošlo pored uruze, sad ti misliš ko je pravi muškarac? Pa Đole, vidi! Nikola. Marko, pa ne, Nikola, nije. Ne, Joci. Pa nije, Rastko! A umro, nije! Pa Đole, vidi! Ne, ja nisam muškarac, ja sam dečak i hoću da ostanem dečak za uvek. I uradit ću još 5 zvezda. Evo tamo. Jer, Nikolice. Pa. Znate, kak je dvoje ti je to majica, majica. Budi muško žuto. Budi muško. Pravi muškarac ume da nosi žuto. Nikolice, šta ti ta majica nije roze? Možda zato što je nisi ti dizajnirao. Možda zato što pravi muškarac nikad! Podloči! Nikad ne nosi roze, ali jasno? Evo, ja sam jednom nosio roze. Kad mi je mama obukla sestrinu venkicu sa 6 meseci. To me ne čudi od tebe uopće. Evo, ja sam jednom nosio roze. Drugarica je zaboravila neku torbu kod meni i ja sam to nosio do grada. Dobro, super. Pa mislim, šta me gledate, niko mi nije video. Evo, ja sam od Čerodze. Šta me radi kad je Čala oprao moje gaće sa crvenom jastučicom? A ti? Znam za sebe, znam za tebe, ono, koliko puta si samo prepisivao od mene matematiku, nije to bitno sad. Bitno je da si ti meni jako drag, jedan od najboljih drugara, ja tebe volim. Ne, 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 ej, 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 ej,
Kostac, izvini, neću da te zbuvam tobom. Ja neću da te zbuvam tobom. Roma! Možemo videti da pravi muškarac on drugu nikad neće reći da ga voli. Idemo na tapka pa prašta. Pravi muškarac nikad ne pokazuje svoje osjećanja. Nije, ne može. Nije tako. Nije tako. Dobro, ajde, nije. Pokazuje, ali ne govori. Tako je. Majku, ne. Ne može. Nije. Pravi muškarac se ne stidi da pokaže svoje osjećanja! Pravi muškarac! Nemoj da... Pravi muškarac se ne stidi da šta? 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 Da! Prdlje u društvu! Stop! Pa, tako ćeš samo da ostaneš bez društva, brate moj. Pravi muškarac ume da kuva! E, kad smo već kod te teme, pravi muškarac u kuhinji. Jeste primetili da je muško kuvanje nešto sasvim drugačije od ženskog? Ono, svi najveći i najpoznatiji šefovi kuhinje su muškarci, jel tako? A svi odrasli na kuhinji svoje mame. Da. Kad žena kuva, to je ono ništa, priprema obroka za porodicu. Ali kad muškarac kuva, pa to je ludilo! O tome se posle pričaju bajke. Evo moj drug Pera, na primjer, on kuva jedan put godišnje. Za 1. maj, mislim, neš... Ja ne uzimam ono... Obično meso, ne! Ja uzimam bre, slušaj me, ja uzimam meso od mangulica, znaš. Mangulica je svinja, jebi ga, svinjama neke čoveče, znaš. Ona nema ni malo masti, a to malo masti što ima, to ti je omega 3, znaš. Priča o tome kao da je novi Jamie Oliver. Ali kad odeš kod njega da ih je daju, on pravi roštin, a njegova keva ono, solato. On pravi roštin, a njegova šveca torta. On pravi roštilj, a njegova devojka sama mesi hleb. Ali kaj, on pravi roštilj. On je grill boss, bad motherfucker chief. I nemoj slučaju ti padne na pamet da kažeš. Jo, kako fenomenalna torta. Pa koja? Pa čokolada. Pa patišpan. Pa šlan. I jagodica od ozga. Ma kakva torta je li ove čevape, bre, od torte se dobija šećerna bolest, bre, se ja čuvi. Dobro, da zaključim, kad muškarac kuva, on je doktor nutricionista. Yes. Šta, kad žena kuva, on je domaćica. Dobro, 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 ti si doktor nutricionista. Doktor, alo, ja mislim da ako ništa drugo, pravi muškarac mora da zna da isprži jaja. Čija jaja, ma tr... Dobro, šija se ljačinom malo. Dobro, dobro, okej, okej. Okay. Ja mislim da je mnogo bolja fora kad se... Kad se dečko i devojka smuvaju i onda on njoj... Zvi, možete mu molim te ovdje? Sutra razumete. Ej, stop! Onda je on sutra ujutro donese doručak u krevet. Dušice, evo samo nešto sam posebno za tebe spremio da probaš. Ovo je crveni kavijar. Brate, to ima samo američki dolari. Molim? Evo drugi za tebe, ja sam ovaj pojio, nisam mogao mnogo za tebe. Evo drugi. To ima samo američkim filmovima, da razumiš. Molim, šta moliš, brate? Koliko ti žena poznaješ? Pa poznaješ. Dobro, neki broj nešto, ajde. Pa šta me pitaš to glupo pitanje, dakle znam koliko poznajem, poznajem. Dobro, šta misliš, šta bi sve te silne žene koje poznaješ rekli da im tako tako doneseš doručak u krevet, a? A? Hoćeš da mi mrviš po postavljini, da biste da kupili mrvi! A da, to nije istina, to nije istina, ja... Čuti! Ja... Čuti to! Čuti to! Ja svojoj devojci kad donesem doručak, ona nikad ne kaže... Mrvi! Mrvi! Kaže. Ne, a? Rekla da je kad mama, hajde sine, dovedi bre neku uredniju, mi izrubi po krevetu, jebote. Moja devojka je uredna, i? Ništa, brad, evo ruke. Uredna jede u krevetu. Ti si opasan jebač, ljudi, ovo je opasan jebač. Pravi muškarac, pogledajte ga. Ja moram da kažem, pravi muškarac nikad, i podločim, nikad nije grub prema ženi. E, ja moram se složiti. To uopšte niko nije doveo u pitanje. E, ja se ne slažem. Molim te se. Pravi muškarac treba da lupi štakom u astal i kaže ženo kazni koje cipele da ti kupim dok se nisam iznervirao. Muškarčino! Vidi bre, otkud tebi pare da se tako kurčiš pred ženom, a? Pravi muškarac ne broji ženske cipele. Pa, zapravo taj deo mi nije baš najjasno. Da, ne znam. Koji deo tačno? Pa to.
žene i cipela. Pa šta ti to nije jasno? Pa koliko svaka žena ima cipela? Brda. Gomile. To ne, sve. Ne, ne. Ona uvek ima jedne manje nego što je potrebno. Misokinija! Plus generalizacija, bre! Paratelizacija! Generalizacija! Jo, to vam je! Generalizacija! I ono sam. Ne osuđujem, ne etiketiram, ne diskriminišam. Ali, onom liku koji uspe da mi objasni tu totalnu privlačnost između žene i obuće, odnosno odeće, odnosno od čega hoće se kupuje, dodelit ću Nobelovu nagradu za mir među polovima. Neko? Evo ja. Jingle! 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 Antropologija! Dobro večer svima, ja sam Đorđe Živadinović Grgura, ovo je Antropologija za početnike! Dobro. Alek? Nije to Alek. Nikola! Nikola, da li vas pratiš? Dobro. Sva ta priča sa ženama i kupovinom počela je u davna, pradavna vremena, kada se jedna vrsta primata uzdigla na zadnje noge i počela da radi. Tada je bilo jasno da ukoliko se to ne desi bilo šta, oni moraju da znaju ko se čime bavi, kako bi zajednica mogla da se održi, razumeš? Ne, ne gledaš! Muški posao je biolog! Razumeš? Dok je ženski bio sakupljanje. Muškarac je lovio meso, dok je žena skupljala salatu i prilog. Muškarac je palio vatru, dok je žena skupljala drva. Kužiš, oboje su brinuli o deci i terina! Iako je ova podela poslova na muške i ženske, odavno deplasirana. Vidi, Nikola, mi te najljubaznije molimo. Mi te molimo, Nikolice! Nemoj nikad. Nikad! Nikad! Da pomisliš kako su pećinski ljudi bili budale! Pećinski menadžment! Funkcioni su savršeno! Samo paranih sati! U toku danog primati! Molim se zadovolje, sve svoje potrebe, ostalo vreme, bilo je slobodno. Leja, razumeš? Leja. Razumeš? Ma ništa ti ne razumeš, Nikola. Ništa ti ne razumeš, Nikolice. Da, zato smo se imali slobodnog vremena. Činilo je da razmišljaju složenije. I tako, od primata nastaju ljudi. A evo pogledaj njih, oni su ti živi primer. Mogu sad da promotam? I 400.000 godina kasnije. Nikolica, 400.000 godina kasnije dolaziš ti i pitaš mene. U čemu je fora sa ženama i kupovinom? I u čemu je fora, imao si samo 400.000 godina. Fora je u tome što su ženi dalje... Sakupljačice! Sakupljačice! A mi smo i dalje... Lovci? Kauboji! Lovci! Lovci, bravo! Okej, Kosta! Imaš neko pitanje? A? Šta je povijec? Čekaj. Kad si posljednji put bio u lopu? Ko? Nikad. Jer šta ću ja u lopu? Šta ću ja u lopu? Ja imam lopu. Ja lepo dođem u supermarket i kažem, majstore, daj 150-200 grama šunkice. 220 ili u redu? Majte preko mater! Samo uzmite pare do uđenja, prijatno! I? I u čemu je poenta? Pa poenta je u tome da smo ovu transakciju moji ortaci i ja obavili za koliko? To 10. 5 sekundi. 5. A zamisli šta bi bilo? Tamo, umesto nas, poslao neku...
Ne! Žena! Ona bi prvo prošetala da vidi šta ima okolo. Onda bi oduševljeno spazila 4 vrste šunke. Pa bi uporedila cene, pa bi videla koja je najbolja šunka, pa bi zamolila da iseku na tanje. Ne, toliko tanko. To ovo prvo je bilo sasvim u redu, ja ne znam šta vi radite, doviđenja. Usput bi shvatila da kod kuće nema hleba. Pa bi i njega stavila u korpu, a zatim... A zatim bi kupila i žvake koje uopšte ne treba. Možda sada, ali će biti potrebne kasnije. Čitav taj proces traje. Konzumerističko društvo se pobrinulo da na rafovima bude svega što će privući pažnju. Na kraju nas sakuplja šunke. Crvetice. Šećer. Kapu, sladove. Dok će naš lovac Jolin će posebno ulov na svakodnevnih stvari. Fak! Opet sam zaboravio hleb. Hleb si krenuo. Dobro, dosta, čuti! Upravo zato što su hiljadama godina radile kao sakupljačice. Žene donesi imaju neopisivu moć da uvide gomilu detalja. One, na primer, razlikuju nijanse boja. I za svaku jebenu nijansu imaju ime! Krem! Kremasto šampanj! Bež! Meni je ovo vuče na oči. Meni kad neko kaže krem, ja mislim to što se stavi na kolač. Da, brate, da. One tako i komuniciraju, imaju hiljade detalja. Mi muškarci upucamo informaciju. Ćao, Marko. Ćao. Šta radiš? Ništa. Tekma. Pet. Idemo. Kontrolo. A sada, zamislite da žene koje su ste našle i kreću da komuniciraju. Gde su ti? Šta si što ne? Angel, nema ti ni ženje, ne možeš da... Pa prosto je nemoguće da stignu na vreme tamo gde su pošle, zar ne? Ali, one to i dalje uspevaju jer su... Tako, pljačice, tako je. Bravo, bravo. Mozak. Sakupljačica je sposobniji za... Multitasking. Čekaj, ti hoćeš da kažeš da su one pametnije. Hoću da kažem da smo mi pametniji kada lepo radimo jednu po jednu stvar. Ćao. Čekaj. Dakle, one možda mogu da razlikuju tirkis od... Rezeda! Porezno se zelenka stao. Akvamarin. Ali su zato očajni kad negde treba da stignu s pomoć mape. Kapiraš? Kapiraš. Dakle, Nikola, kada ćeš nam dodeliti tu Nobelovu nagradu za mir među polovima? Nikola. Sada ćemo pričati i o porodici srce slučaj Mattel kompanije. Evo, ko je vas, na primer, učio kako da budete učiti? Tata. Pa bro. Vas? Pa tata niste. Vas? Ko? Niko. Niko. Dobro. A vas? Deda, vas? Nemaš pot, vidi se. Tako si. Ko vam je kad ste bio mali dao neki konkretan savjet na temu, sine? Aha. Ti, da. Kao muško. Aha. Pa... Šta? Šta? Pa ti... Šta ja kao muško? Pa... Kad malo bolje razmislite, tokom odrastanja zapravo i niste čuli više od 20 ovakvih rečenica. Pa naravno da nisam. Zato što za tako nešto nije ni bilo potrebe. Rodili ste se u svom rodu, kao i u sred svog maternjeg jezika. I kada ste rekli svoje prvo mama, tata, baba, meko... Mama, tata, meko, mama. Facebook. Niko vas nije zamarao lekcijama iz gramatike. Rod je toliko snažan konstrukt kulture, da učenje o njemu zapravo nije ni potrebno. Ljubinka! Reci dušo. Šta kaže doktor? Muško! Muško! Vikiću upravo kreći! Muško! Porodilišta su vas dovezli
plavu sobu. Navukli na vas plavu bekicu, a na plava kolica stavili mali kamion, takozvani kamiončić. Plave boje da vas u parku, parkiću, sasvim slučajno neko ne bi pitao. Jao, Bože, koliko vam je lepo, dete, a recite mi, jel bate li se? Pa vidiš, pa nemoj dušo da se glede, glede! Da, da, da. Istina je da muški i ženske bebe veoma liče. Ukoliko im baš ne menjate pelene, vrlo teško ćete zaključiti jesu li dečaci ili devojčice. Ali ono što nas zapravo najviše plaši je ljudski oblik nedefinisanog roda. Jel vidi ovo, šta je ovo, na šta ovo? Jao, čini ga, da je ovo. Ketlija ženski petku, ej! Smrt pederima! Hvala. He. Iz straha da nam se dečaci i devojčici ne pobrkaju, još od malih nogu ih odvajamo drugačijim bojama, drugačijim igračkama, drugačijim frizurom. Pa jest, evo, muška deca ne nose dugu kosu. Ti serioš danas prošlo? Dobro, ja sam nosio dugu kosu kad sam bio mali, šta mi pali? Pa, a šta se desilo, misli, sad imaš kratko? Pa, trebalo je da krenem u vrtić i onda je baba rekla mame. A, šišne, što dete ne mogli izgleda ko ženski petko je baba će ga deca. Hvala se, ja. No. I eto, to je moja poenta. Ne znate kad i ne znate kako, nek niste postali muško. Što znači da su od vas celoga života iščekivali to muško ponašanje. Sad, što se devojčica tiče, društvo je malo tolerantno. Devojčica koja se penje na drvo, nosi kratku frizuru ili igra futbal, neće izazvati toliku pažnju kao recimo dečak koji traži da mu se kupi lutka ili igra u pesku i kaže mami... Napravio sam ti kolač. Kakav kolač? Tiramisu konkretno. Ti si muško? Ja sam. To je bomba! Bomba! Bomba. Ne mogu da vas želim, jedino mi su! July 1975 u 17 časova. Velika kompanija za proizvodnju igračaka, korporacija Mattel, tako je htjela u promet da pusti proizvod, porodica, srce. Bile su to četiri lutkice. Mama, tata, ćerka i sin. Prototip srećne porodice. Sada zamislite da sam ja dečiji psiholog korporacije Mattel i da naš drugar i oca, debeli oca, ima 4 godine. Čao, oco, debeli oco. Vidim da ti stigaš. Aha. Mama kuva, brat kuće sestru za kosu. Postavlja se pitanje, gdje je tata? Tata? Tata je na poslu. Tata je na poslu. 70% mališana pozvani da pitaju od lutke. Dalo je isti odgovor kao naš drugar i oca. Tata je na poslu. Jebeno, najuspešnija kompanija za proizvodnju igračaka Mattel vrlo lako je rešila problem. Lutke očevi i prodavane su podvojeno. Uz pojačane mišiće dodate puške, kacige, šlemove, oklope. Ove lutke očevi su doživele ogromnu popularnost kod dečaka širom planete, ali nije to problem. Pa ono, problem je sistem. A ono, problem je sistem. Sistem je odvojio očeve od porodice. Niko nas nije učio kako to možda treba da se bude muško, samo smo odnekud pokupili to znanje i jednog dana shvatili. Ne, muško! Idem da radim! Aj čao!
je na poslu. Tata je na poslu, još od industrijske revolucije. Ali nemojte da se brinete, vratit će se. Pa kad odu u penziju. Do tada tata mora da radi 8 ili 9 sati dnevno. A jel znaš zašto? Što? Pa zato što bi ti da imaš nove majčice, nove pantalone, ekskurzije, letovanja, zimovanja, ti bi svaki dan da jedeš. E, zato tata radi. E, šta ti radi tata? Kolika mu je plata? A šta? A šta radi? A šta? Kako mu je sekretar? Ej, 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 plata, plata! Radio je tata i pre hiljade, hiljade generacije unazad je tata radio kako bi šta prehranio svoju porodicu. Radio je u polju, u dvorištu, u njivi, u kući, ali... Danas si sa svojim tatom mogu i ti da radiš. A danas? Danas tata ide na posao. Samo od... Nestane u nekoj kancelariji. Tata, nestane u nekoj... abstraktnoj akciji, tamo provede najveći deo dana. Pa ja to ne razumem. Pa naravno da ne razumeš. Kako je svom trogodišnjem sinu da objasnim da sam broker ili brand manager ili analitičar? Vrati se kući umoran, nervozan, jede, spava pa se sprema za novi radni dan. Tata, tata, ne stiže ničemu da te nauči. Posle 9 sati radnog vremena, no to više i nije njegova svrha nego stvar raspoloženja. Ali tata radi! Tata radi zbog tebe! Tata, hvala ti što radi zbog mene! Tata, bilo bi dobro da ponekad izađeš iz kutije. I mama te voli. I ja te... Obrazovanje,
Ma čak, nemoj, pa šta, pa šta? Jako, jako mi je, pre svega, drago. Da sam ja večeras ovde da vam predstavim jedan pozitivan način ponašanja koji je... On je u skladu sa... Kako si njegov tata znao kako da se rve, apsolutno ne znači da on nije smarač, bez primer gotov, prijatno da nikenja, hvala, izvini, izvini, ja smarač! Ja... Beži bre! Smarač! Dobroveče, mlada gospoda. Večeras izgledate posebno elegantno. Izgledate zrelije. I muževnije. Izgledate kao da ste upravo zagrizli jedan veliki sočni limun. U cipelama koje vas nevjerovatno žuljaju. E pa dobrodošli u svet biznis klase, korporativnog dres koda i državnih institucija. Sada ova predstava postaje jako, jako, jako zabavna. Jer niko od vas, dragi moje kolege, ne očekuje da se izglupirate, da nešto otpevate ili odigrate, ne. Vi sada imate kravate. Kravate. Ni manje krpe, ni veće promene u ponašanju. Reč kravata. Nastala od francuske reči kravat. Nastala je u momentima kada je kralj Louis XIII. Krenuo u svetske pohode, u svoje redove pozvao je i puk vojske iz države Hrvatske, koja je u sklopu svoje narodne nošnje i folklora imala i ovaj osobni okulovratni povijez. Kada bismo vojni defile nazvali nedeljom mode, moglo bi se reći da ni sam kralj nije skrivao divno raspoloženje. Reč, kravat. Nastala je od francuske reči kroat, kako su Francuzi nazivali naše susede. Naše susjede! Da, ispričavam se, ne. I naše najveće neprijatelje, pored Slovenaca,
Crnogoraca, Albanaca, Bošnjaka, Bugara, Rumuna, Mađara, Nemaca, Japanaca i Amerikanaca. To je jedan od najgorih naroda na svetu. Bravo! Pored toga što je, molim vas, obratite pažnju, očigledno Hrvatska, kravata je naš neprijatelj iz mnogih drugih razloga. Prvo od njih je što te steže oko vrata kada nosiš. Drugi je taj što je neizdostan ideo da će političara. Treći je taj što smo tek sad naučili da ih veru. Tako je, tako i tako je. Četvrti je taj što bismo svakako morali da naučimo da ih vežemo. Jer se kravata nosi samo u slučajima kao što su. Razgovor za posao. Odlazak na sud. Sahran. U stvari, sva mesta na kojima se osjećamo odvratno. Znaš kako je meni drago? E, srce mi je kao tri put veće nego što je malo prebio. Tako je. E, da. Da, da, da umro. Nešto ste mi spijeni. Nešto mi krvarite. Nešto mi. Mladi muškarci prvi put stave kravatu pred sastanak sa svojim ličnim bankarom. Zamislimo da je Nikolica jedan takav mladić. Zamislimo da je Uroš njegov lični kravatirani bankar. Zamislimo da su potpisali ugovor vredan 200.000 evra. Zamislimo da postoji i pečat. I kako se sada osjećaš, Nikola? Pa fenomenalno, pa mogu da započnem novi život, da kupim stan, da kupim kola, da nisi nešto zaboravio u banci, Nikola. Zaboravio? Da, proveri. Pošto mislim da su ti u banci ostala muda! Ah, da. Tvoja muda su sada na nekom boljem mestu. Zaključena u nekoj banci, u nekom sefu. Zanimljiva su ta muda. Mislim kao reč. Ali se obično koriste kao metafora za hrabrost. A šta niko? Nisi izdvojio 200.000 evra, ali si izgubio svu svoju hrabrost da uradiš nešto ludo, Nikola. Nikada nećeš promeniti usrani posao. Nikada nećeš otvoriti svoj privatni cirkus, Nikola. Svakoga dana vezivat ćeš kravate. Hajde da ih zapalimo, ljudi! Ej, ne preteruj, romantiki, Ja ću! Ej! Nećemo da ih zapalimo. Evo, nećemo. Alo, ti piku demonu, pa nije za nas kravata ono što je za ženu brustalter. Tako je, mi smo logični, praktični i konstruktivni. Zašto bismo palili kravate? Zašto? Kravata je lep predmet, koristan predmet. Samo i treba promeniti namene. Kravata! Ti je najbolji alonser koji si ikad vidio u životu. Možeš njome da vežeš paradajz za britku, Nikola? Eto, možeš, nešto možeš da uradiš. Možeš da je vežeš za retrovizor ovako. Da. Možeš ako tviraš doboš kao trak oko vrata. Čekaj, malo bre, čovjek, ono kao mašnu za pokrat, ti si super, ono čini. Čest, jurno, ludilo. La bonbon, jebote, ono. To, puca, ajde, pa ako radiš. Pol minuta, ne! Zašto, bre? Što, Nikola, pusti ga. A zašto, što? Sad stani tu. Ajde, dođi vam. Ajde, sad dođi vam. Ajde, sad dođi vam. Isfuraš niski morni trik sezoni. Ej! Ajde, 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 ajde,
Momci iz kraja, likovi sa ćoška, neviđena bleja i ekipa muška. Ode svaka replika, počinje sa tebra. Kinta za pivo, tebra, uvek treba. Ulična je škola, naš univerzitet. U naučnoj bazi popunjavam tiket. Zik se ukeca, pazi šta ti kaže. Tebra ima plojevu, neće da me laže. Ložim se na futbal, teretan u vopi. I u školi sedim u poslednjoj klupi. Udaram u napred, pa mi brate vrati. Imam propi aprkaz, ko Muhamedan. Reci šta mi fali? Samo trojka levo. Sjebo sam je kada sam otvarao pivo. Jer ja pivo otvaram isključivo na zub. Tvrdi muški fazon, opasni glup. Teško slušaj ovo, ti si totalna dileja. Piljuge koje purnješ, kupuje ti keva. Šaletom ne govoriš, ali imaš ortake koji rade opasne akcije za pare. U CV upiši, kašiću kod trafiku za pare i okontiš. Išam malo devojku, to su tvoje najveća profi dostignuća. Ne verujem, brate, jak si kao kuća. Budi muško, uradi nešto, pravila po kojim živiš promeni. Probaj da budeš vojne da želaš jer pravi muškarci nisu ekstremi. Budi muško, uradi nešto, koliko iz tebe za sobom u glas. Vojne da glumiš, probaj da misliš jer samo su iskreni muškarci pravi. Ti nisi muškarčina, ti si seljačina, krajišnik, ne mrdaš dupe iz kraja. Sediš u kuti, samo se smara, pritom tripujaš da si to jaja. A ima ih i oni što se lože na keš. Sve im je malo i sve bi da kupe i do WC-a, posle BMW-a, imaš BMW-a, koga to zabole dupe. Sve imaš samo vremena, ti fali, kažeš vreme je novac, a ja kažem pali. Od tvog lifestyla zaradi se srčka, pa nisu brate pare jedina svrha. Nisi muškarčina, ti si kompjuter, računaš, množiš i dodaješ nule. Sediš u kutiji u biznis klasi, kompleks te tera da budeš fancy. Kudli s tobom osim u teatar, hipsterski sako štreberska priča. Fini maniri, ali to je šablon. Može se na kulturni elitizam. Ne vide dalje od ignutog nosa, ne prate modu jer to je u modi. Čovek koliki urbanoid i paranoidno narcisoidno. Nisi muškarčina jer nisi hrabar, bloguješ u sve se razumeš, kenjaš, sediš u kuti, urbani geto, pritom tripuješ da si fin dečko. Lepo je da to je lako i lepo kad umisliš da si neko i nešto. Broj polovera ti raste potentno, kejtuješ eto to radiš konkretno. Budi muško! Budi muško! Budi muško! Budi muško! Da ga vam! Budi muško! Uradi nešto! Budeš vojne da želaš jer pravi muškarci nisu ekstremi, Budi muško, uradi nešto! Konekuj sebe sa sobom u glavi, vojne da glumiš, probaj da misliš jer samo su iskreni muškarci pravi, Budi muško, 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 budi muško! Da. Znači da ne voliš ni fikutra ispred koja gledaš.
znači da ne voliš ni svoju devojku kod koje bleješ. Ma ne stare! Ako ne voliš svoju zemlju, onda ne voliš ni svoju devojku. A šta ako je moja devojka iz neke druge zemlje? A ništa, svoju zemlju moraš da voliš. Ali ja nemam devojku. Sad imaš svoju zemlju, matori. Atomski sleb! Šta? Šta ti je bilo? Ne ide ovde obudala. Ima. A zamisli kako je bilo kad su morali da idu u vojsku. Zamisljam, i šta sad? Vojska od dječaka napravi čoveka. Mislim, u čemu je problem? U vojsci naučiš gomilu korisnih stvari. Da puniš pištolj! Da! Da ga prazniš! Da! U rafalu! Da! Da? Ne! Da! U rafalu! Da! Da pucaš! Rokaš! Nišaniš! Pališ! Rat! Rat! Smrt! U vojsci se nauči kako se rano ustaje i kako se rano leže. Naučiš kako da slušaš! Koga, mačeri? Kako koga, mačeri? Kako koga? Koga, mačeri, jel komandanta? Da, komandanta. Nije ti dovoljno komandi u životu, a? Atomski zdesna! Znate, ako već to Ratko malo pre dajevo i... Da, nemoj da sad što ti... Atomski sleba! To će vas naučiti mangulice jedne. A on će da me spasi od atomskog udara. Pa da, pa da. Od atomske bombe, da. Spiraši. Ja sam jednom imao devojku. Pa bravo, bravo. Jako sam mi da bi umrao. Umrao bi da. Da šta ona meni rekla? Znao. Šta ti je rekla? Živi za mene, mi je rekla. Rasko. Ne. Realno, koliko je ovo gej? Dobro bi te. U vojsku nisi mogla da ideš ako si gej. U vojsku su išli samo pravi muškarci. Muškarčine! Pucači! Odgovorni momci! Otačbina te zove! Gde te zove? Da je braniš! Od koga da je branim? Od neprijatelja! Pa sam ja kriv što ona sama sebi stvara neprijatelje? A nije vojska samo to! Ne, vojska je korisna institucija za vaspitavanje. Dođite da vam godinu danu, teramo disciplinu, jeste nedisciplinovani. Disciplinuj se sama, ako hoćeš, ako imaš devojku, ona će sama da... Da, ako imam devojku! Dobro, devojku, dečka, trenera, nebitno je. Bitno je da nekome dozvoliš da ti komanduje. I odmah imaš redin kao vojsci. Sereš! Možda ja serem, ali ako već treba da slušam komande, preću da ih slušam od nekoga koga sam sam izabrao. Papučo! Dobro, bre, papuče, patike, perke. Neću da slušam komande koje mi dodeljuje država. Sereš! Serem, ali volim svoju zemlju. Mirno!
Nikola! Jovan! Zamisli sve nas! Ja volim svoju zemlju! Ali to nema nikakve veze s tim. Rođen sam 1990. godine u Socijalističkoj federativnoj republici Jugoslavije. Te godine Kongres Saveza komunista napušta slovenačka delegacija, mnogo se priča o ratu. Na Kosovu je ubijeno 28 ljudi, a Skupština Slovenije je proglasila samostalnost Federacije. Rođen sam 1990. u Socijalističkoj Federativnoj Republici Jugoslaviji, zemlji mojih roditelja. Te godine Slobodan Milošević izabran je za predsednika. Nakon utakmice Crvena zvezda Dinamo na Maksimiru usledio je krvav obračun. Rođen sam 1990. godine. Iste godine formirana je prva srpska autonomna oblast. Raspao se Sovjetski savez. Ujedinjene su dve Nemačke. Napravljena je prva internet stranica. Otvoren prvi hotel Hajek. Rođen sam 1991. godine. Te godine nezavisno su proglasile dve Jugoslovenske republike. U sukobu sa teritorijalnom odbranom Slovenije poginulo je nekoliko vojnika JNA. Roditelji prekidaju zasedanje skupštine i traže da ih se sinovi povuku sa okruženja vojnog roka. Te godine sredinom pozorio u Novom Sadu održano je bez Slovenije i Hrvatske. U Vukovaru etničko čišćenje, 12.000 čaura dnevno. U Dubrovniku Neretva. A 6 meseci kasnije, tačnije 9. marta, u Beogradu se održavaju prve demonstracije protiv režima Slobodana Miloševića. Znači, tenkovi na ulicama, vojni mrtvi, tako. Nekoliko nedelja plišane revolucije pred Terazijskim čestom. Te godine Crvena zvezda bila je evropski prvak u fudbalu. Ne uči da hoće. Rođen sam 1993. godine Savezne republike Jugoslavije. To je godina hiperinflacije. U mom rodnom gradu štampana je novčanica od 500 milijardi, što je i dan danas najveći apoen na svetu. Američke, francuske i britanske trupe okupirale su Irak. Čehoslovačka se podelila na dve zemlje, ali mislim da je moje roditelje onako poprilično bolelo dupe, zato jer su isto vreme vode ratovi u Bosni i u Hrvatskoj. U Mostaru je srušen stari most. Moniku Seleš, obsesivni fan, njene protivnice ugode mosta. U Beogradu restrikcije struje. Pitam se, gde su moji roditelji nabavljali pelene, mislim, u svom tom sranju, a? U Sloveniji. Rođen sam 1994. godine. Stabilizacioni plan Dragoslava Vramovića, zvanog Super Deka, uveo je novi dinar. Taj novi dinar izjednačen je sa nemačkom markom. Kada su ga pitali ko je smislio tako revolucionarnu ideju, rekao je, bolje pitajte ko je smislio ono pre. Te godine NATO pakt izvršio svoje prvo ratno dejstvo posle 45 godina od svog osnivanja. Bilo je to bombardovanje srpskih položaja u Bosni. Savezna Republika Jugoslavija zatvara granice na Drini, a ispod Lamanša se otvara Evrotunel. Nakon operacije Hrvatske vojske, Srbi masovno napuštaju ovu zemlju. U operaciji Oluja poginulo je 1196 civila, preko 700 vojnika, a izbeglo između 200 i 250 hiljada ljudi. 1996. godine počinje proces pred Haškim tribunalom. Imam 6 godina, igram se pred televizorom. Imam 6 godina, igram se pred televizorom. Javljaju da su Jugoslaviji ukinute sankcije i da šačica demonstranata remeti saobraćaj. Izlazim napolje da se igram. U centru grada je strašna gužva, ljudi prave buku, udaraju šerpe i lonce. A to radimo i baka i ja. 1997. godine klonirana je ovca Doli. E onda frka, naši UČK na Kosovu. Imam 5 godina. Imam 7 godina. Imam 7 godina i krećem u školu. U centru mog grada grupa skinca je na smrt pretukla romskog dečaka. Sutrada, na ulicama kaos.
2000 ljudi. 1998. godine košarkaška reprezentacija Jugoslavije osvojila je zlatnu medalju na svetskom prvenstvu. Iste godine James Cameron je snimio Titanic i osvojio 11 Oscara. Niko ne zna kako. Ja imam 5 godina. Ja imam 8 godina, ne znam ko su UČK, nemam pojma šta je Jugoslovenska vojska. A kasnije, tokom života, saznajem da je te godine sa Kosova izbeglo 250.000 Albanaca. Belu kuću potresa afera Monika Levinski. Ja imam 4 godine i gledam televiziju. Novi potpredsednik vlade Vojislav Češe. Nešto se priča o nekom represivnom zakonu na univerzitetima i mnogi profesori gube svoj posao. Kao reakcija na ovaj događaj, osnovan je studentski pokret. Otpor. Čujem da Amerikanci bombarduju Irak. Jedan naš komšija kaže, au, tako će i nas. Au, tako će i nas. 1999. godine bombarduju i nas. Imam 9 godina. Imam 6 godina. 9. 8. Previše sam mali da bih ti rekao šta se sa tim rimuje. Imam 5. Imam 9 godina i možda se desi da znate ko sam ja. Ja se zovem Rastko i mnogo sam snažan, ali kad čujem onaj zvuk, obraz mi je vlažan. Možda ste me 99. gledali na televiziji. Ako je neko nekim slučajem odavde išao sa mnom u osnovnu školu, onda ste mi dupe pomerili od zebancije. NATO se koristi kasetnim bombama, grafitnim bombama i bombama sa osiromašenim uranijumom. Priznaju da prave male kolateralne greške. Da, posle 11 nedelja bombardovanje je konačno završeno, potpisan je Kumanovski sporazum i između ostalog počinje KFOR, međunarodna mirovna misija na Kosovu. Američka vojska podiže Bond Steel, najveću vojnu bazu posle Vijetnama. 2000. godine cela je Srbija ponovo na ulicama. Ja imam 7 godina, sećam se, tato me nosi na ramenima, a narod se dere, gotov je, gotov je, gotov je, gotov je. I onda 5. oktobra 2000. godine kažu da je stvarno gotov. I pada režim Slobodana Miloševića. Imam 6 godina. Novi predsednik Jugoslavije je Vojislav Koštunica. I premijer Zoran Đinđić. I održan je prvi egzit. 2001. godine Amerika ukida sankcije SR Jugoslavije. I Slobodana Milošević odvode u Hag. 11. septembra u terorističkoj akciji srušen je Svetski trgovinski centar u Njujorku. Ja imam 11 godina. Imam 11 godina i jedan komšija kaže, au, počinje treći svetski rat. Pazi šta ti kažem, komšo! Američke snage napadaju Afganistan. A u Beogradu na Zelenjaku, grupa skinca na smrt je pretukla glumca, Dragana Maksimovića. U Holandiji su dozvoljeni brakovi osobama istog pola, a slične zakone donose Belgija, Kanada, Norveška i Južna Afrika. A umeđu vremenu kod nas održava se prvi Pride. Učesnike ove parade pretukli su skinci, navijači, članovi neonacističkih pokreta. Policija nije odmah reagovala, kada su reagovali, pretukli su i njih. Vladini čelnici se uopšte nisu oglasili povodom ovog događaja. Od 2002. godine redovno pratim proces Toleća, suđenje Slobodanu Miloševiću. Proglašen je stečaj i likvidacija Beobanke, Beogradske banke, Jugobanke i Investbanke, nakon čega 8.500 ljudi gubi posao. Procenjuje se da je u proteklih 11 godina Srbija izgubila oko 17.000 stanovnika. Ja imam 11 godina. Ja imam 12. Takođe. Ja isto. 8. 9. 2003. godine u dvorištu Republičke vlade ubijen je srpski premijer, dr. Zoran Đinđić. Proglašeno je vanredno stanje. Traje akcija Sablja tokom koje policija privodi 11.650 ljudi. Cela zemlja priča o zemunskom klanu i crvenim beretkama, jedinici državne policije čiji su pripadnici izvršili atentat. Formirana je državna zajednica Srbije i Crne Gore. To je treća država u kojoj živim, a se nigde nisam selio. I ja isto. I ti isto. Umeđu vremenu Kosovo ponovo gori. Zapaljeno je preko 30 manastira i crkava. Gori džamije u Beogradu i u Nišu. Na TV-u prikazuju snimke mučenja iračkih zarobljenika. Tsunami u Indijskom okeanu, 130.000 žrtava. Masakr u školi u Južnoj Osetiji. Zlatnu palmu u Kanu prvi put osvaja dokumentarac. Fahrenheit Michaela Moora. Jel ste vi gledali taj film? 2005. godine gledali smo snimke iz Srebrenice. Imam 15 godina. Imam 15 godina.
Otprilike isto kao dečaci čije streljanje gledam na snimku. Ona mala nebitna država Crna Gora proglašava nezavisnost. Republika Srbija, četvrta država u kojoj živim kao i Juki, a da se nigde nisam selio. 2006 imam 12 i ne događa se ništa specijalno s tem što Slobodan Milošević umire u zatvoru u Šeningenu i što se vode neki ratovi, ali ja sam bio mali, tako da se ne sećam. 2007. godine Srbija je oslobođena optužbe za genocid u Bosni. Iste te godine Marija Šerifović je pobedila na Euroviziji. Nije kada sklopila. Milorad Čavić osvaja 2 zlatne medalje. Na dodelu dolazi u majici sa natpisom Kosovo je Srbija. Muškarčina! Da. Imam 16 godina i dobro se sećam tog događaja. 2008. godine Kosovo proglašava nezavisnost. E, a tim povodom u Beogradu miting. Kosovo je Srbija! Kasnije poznati po nazivom Kosovo za patike. Završio se razbijenjem izloga, pljačkanjem radnji i paljenjem ambasadi. Jedan momak je poginuo u američkoj ambasadi koji je pokušao da upali. 2009. u centru Beograda navijači Partizana na smrt su pretukli 28-godišnjeg Brisa Tatona. Imali su jasan razlog. Bio je Francuz. 2010. godine imam 20. 2011. 21. Ja sam 2011. postao punoletan. E, ja sam 2012. postao. E, stvarno? Stvarno, ne, te pričaš. A reci mi, ovako vidim, imao si baš srećno detinjstvo. Vidiš da jeste. No da, a reci mi, ko su bili tvoji uzori tokom odrastanja? To je zanimljivo. Gde si, bre, mali? Srećan, bre, rođeno, bre. Sa 18 godina, bre, ej. Ajde, bre. Budi muško. Na ovoj predstavi bilo nas jedne sutorice. Negde u procesu izgubili smo 3 drugara. Razlog broj 1. Pa u ovom trenutku u životu stvarno mi nije potrebno etiketiranje. Čekaj, ide ga pola, kako je etiketiranje? Pa ja znam da čovjek što više zna, to više vredu. Ne moram ja sve da znam. Razlog broj 2. Ej, vidi, nije niko iz ekipenice, nisi ti, nije nikam. Roditelji mi ne dozvoljavali da gubim vreme. Razlog broj 3. O, nema razloga, neću. Ma kuško, šta bi što? Kada smo počeli rad na ovoj predstavi, nismo imali pojma da će se igrati 7 godina i da će pogledati više od 200.000 ljudi. Kada smo počeli rad na ovoj predstavi, nismo znali da ćemo da upišemo fakultete, da ćemo da ih završimo i da postanemo profesionalci. I da igramo još mnogo predstava zajedno. Da igramo mnogo predstava u kome se govori o događajima u Srbiji posle 2012. godine. Upravo iz tog razloga ovo je najpopularnija predstava izgleda. Pa nije samo to problem, nego je malo teško bilo za nas da igramo i da zakažemo gostovanja van Beograda, jel? I drugih predstava. Pa naravno drugih predstava. A i kad bismo uspeli da zakažemo, onda smo se pitali da li će se odigrati ili će biti otkaz. Mislim, teoretski, uvijek bismo mogli da ih igramo u Šapcu i... Na...
drugim mestima. Da. I drugim zemljama. Da. I tako, i u TZKD-u. I u TZKD-u. Da. U suštini, ono što nam se sada preostaje jeste da nastavimo da igramo muškarčin. Može se reći da je ova predstava naša kutija. Što je sasvim okej, jer pravi muškarac nikada, i podvlačim nikada, ne napušta svoju kuticu, da li sam bio jasan? Takva kutija zove se gender box. Dobra je, kad ti u njoj ne moraš da misliš svojom glavom. Samo se ponašaš onako kako se od tebe očekuje. Muški. Tvrdo. Ne pokazuješ emocije. Samo radiš. Tu si. Pouzdan si. Jak si. Čvrst si. Izdržljiv. Baš si muškarčina!